dobroveče, dobroveče, divni, dragi gledalci. I vi gledate još jedno izdanje emisije Pitam za druga. I dobroveče, poštovana koleginica, dobroveče, poštovani gledalci, dobroveče svima u studiju. Petak je večer, 20 časova i naravno ono što se ne propušta, a to je emisija Pitam za druga. I večeras vas očekuje 3 sata sjajnog i kvalitetnog programa. Mi kao da smo se dogovorile. Ti si u belom, ja sam u crnoj i sad će neko reći, evo vidi je došla u pidžami. Nije pidžama. Moram odmah na startu da se, znaš, već sam nosila tako neke komplete. Juh! Istina! Ja sam pitala gore u garderobi. Pala mi je zebrica. Čija je pidžama? Jesi pitala? Da. Stvarno? Da. To je fashion nova, molim te, nemoj tako. To je sada moderno, sad se to nosi. I ja sam već imala slučajeve da mi obučem ovako neki materijal i onda pišu komentare, došla je u pidžami, u emisiju. I onda ću sada da kažem, pa ko gleda, znaće da nije pidžama, ispala mi je zebrica. Vidite kako je slatka, ima zelene oči, kao ja. Zelene, jeste? Da. E, moram na samom početku emisije da čestitam vatrenima. Hvala. Vatrenim igračima, znači Hrvatima, reprezentacije Hrvatske koja je pobedila Brazil. Izla sam vatrenima, ja dupla vatra. I ja sam oduševljena, svaka čast momci, samo napred, eto, i ja sam barem uz vas. Želim ovom svu sreću. A ne, kao vatrenima, ja sam dupla vatra u horoskopu, reku nešto mi čestitaš, nismo se dugo videli, pa reku hvala. Za čestitke sam dobila čokolade od moja mame. Javno da se zahvalim Sanjinoj mami koja je poslala dve, donela tačnije švajcarske, dve bele čokolade, jer je verovatno Sanja prenala da ja volim belu čokoladu i tako da stvarno šaljem joj poljuce, ali ja sam svakako rekla tebi da izljubiš, nadam se da jesi u moje ime. Pa kad? Kad sam došla ovde? Poslaću? A dobro, poslaću, izljubi, dobro. Dobro, kako god. Večeras veče posvećujemo vama, dragi gledalci, zato zovite 0677 300 300 i možda vam spremimo neko specijalno uključenje, ali nećemo puno da obećamo. Svakako budite uz emisiju, bit će zabavna, bit će interesantna i gledat ćemo sve ono što se dešavalo tokom jučerašnjeg dana, a znate da se svakog dana svašta desi. Propustite sat vremena pa već ne znate šta se izdešavalo, a kamoli jedan ceo dan. Boga mi, ja joj čekam kada je emisija, zato što se mnogo toga izdešavalo i jučerašnjem danu. Da. Jo, i danas, ali nešto kako je meni krivo, što ja tako pratim zadrugu i ja kad dođem u emisiju, mi pričamo o danu koji je iza nas. Dobro. A ja u tom danu vidim svašta nešto. E, pa to je to što ti kažem. Ne mogu da izdržim, da ne komentarišem, da ne kažem nešto. A znaš što je najgore, što ćemo petak komentarisati tek u ponedeljak. Pa moramo sutra da ćutimo, pa moramo u nedelju da ćutimo i tek u ponedeljak da komentarišemo. Ali dobro. Ajde, ovaj put ću ja, svakako nekako svaki put tebi prepuštam, pa ajde malo i ja da te zamenim. Čitajte obavezno Red Portal, na Red Portalu možete da se informišete o svemu. Možete pročitati sve što vas zanima, sve što vas ne zanima i sve ono što niste znali da vas zanima. Stvarno, mnoge zanimljivosti koje nisam mogla nigde da pročitam, pročitala sam upravo na Red Portalu. Svi vi koji niste pri malim ili velikim TV ekranima, možete da nas gledate tako što ćete ući na Red Portal, kliknuti na link i gledati direktno ono što ide uživo na našoj televiziji. Da li je ovo sad u ovom trenutku naša emisija ili bilo koja druga, svakako Red Portal je mesto gde možete da radite sve. Možete da slušate Red Radio, ako ipak želite da slušate Red Radio u kolima, onda je to 93,7 MHz, kako domaća, tako i strana muzika. Instalirajte Polon, jer na Polonu možete da gledate sve serije, filmove, crtane filmove, sa prevodom Full HD, platite 499 dinara i gledate ceo mesec kao bogovi. Eto. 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 A Globatel? To ćuš ti. To je to. To ćuš ti, ne mogu, morila sam se. Ti si rekla da hoćeš mene da odmeneš. Pa, da. Globatel, mreža, kažem, nove generacije. Tako je. Imate prepaid, postpaid, ko što voli, nek izvoli. Ako želite da se vezujete, onda je to postpaid. Ako ne želite, prepaid. Sad je zanimljivo to što možete uplatiti kredit preko recikletomata, kako ne mogu da ga izgovorim. Ali, sem toga što možete da uplatite kredit, tu možete i da poklonite nekom novac. Dobro.
Tako je, bravo. Je li imaš neko pitanje za mene, pošto ja za tebe nisam spremila? E, pa mislim da imam, ali dok ja pronađem moja pitanja, znam da mi je u glavi, da li ti sređuješ kuću? Da li voliš da spremaš? Nisam normalna koliko sređujem. Šta koristiš za brisanje? Pa onaj mer. Ne, mislim, okej, čime brišeš mer? Ti bi naprskaš? Sada sam izreklamirala, dobro. Pa, sa krpom. Krpom? E, pa mnogi misle da su baš njih dve. Ajde, ja ne mogu da kažem, meni je malo glupo, ali mnogi misle baš ovo. Ajde, izvidimo šta. Magična krpa i Trulex, izvini. Gledam u sliku i čitam. Dobro, to su gledalci rekli, nismo mi. Naravno, to su gledalci rekli. Meni ne liči. Ni meni ne liči, ali komentarišu ljudi da je Alex oprala Dalilu nakon svega ovoga što je bila sa Filipom. Pa svakako ima još mnogo do kraja. Vidjet ćemo ko je tu koga oprao. Joj, Bože, vidjet ćemo. Okay. Kad smo već kod Alex, moram da te pitam da mi na sljedećoj fotografiji pokažeš razliku. Hajde. Hoću. Pa vidim drugačiju posteljinu. Novo je kockice, na ovoj su tufnice. Tufnice? Da. A drugi sat, kako ne vidiš drugi sat? Aj, drugi sat, jeste. Ali brojanica je lista? Da li znaš na što me podsjeća ovo? Vidi, jedna pandorina narukvica i jedna brojanica crna, sat je drugačiji malo. Da li znaš onu pesmu? Dođi da te omađijam, da ti prijam, da ti sigam. Leva ruka, je li narukvica? Pa pogledaj. Dobro. Zato te pitam da mi pronađeš razliku, ako postoji neka razlika. Dobro, rekla sam koju sam videla. Da. Ja, dobro. To je bilo to što tiče fotografija. Moramo da pređemo na klipove. Imamo i klipove? Naravno da imamo. Ja, ajde. I moram da te pitam kakva si bila kao dete. Da li si bila neštašna? Nisam, bila sam dobra. Nisi? Baš. Onda se ti nećeš pronaći u sljedećem klipu. Ajde da vidimo. Znaš koliko mu? Ajde, nemoj se ljutiti. Ajde. Nije samo kroz popio. Ajde, nemoj se ljutiti. Izvini, brate. Hoći ti reći, majke mi, ja bi ti dao bilo što nam treba u pomoć. Ne može, prodilo se to, daj vam. Ajde, drž se, ajde, čuvaj se. Daj mu neko papir. Ne možem samo to raditi. Ajde, drž se. Neću, samo nemoj. Dobro, ajde, vol. Kako bi se bilo da ja tebi tu? Ajde, napravi, jebote, let, ko da mi, ne znam što. E, moram da ti kažem da nikada nisam dobila batine u životu, ni od mame, ni od tate, i da nikada ni moje dete nije dobilo od mene, ali se pronalazim samo iz jednog razloga što kad me izgrdi, pa onda dođe i kaže, hoćeš da jedeš nešto, znaš, e, to ti je to kao, ali... Ne, bila sam dobra dete. Tako i ja. Doduše, ja sam dobijala batine, mame je tukla ko volu kupusu. Stvarno, ali, ne liči mi za mamu. Zato ti dobiješ čokolade sada od nje. I, da. Da li si nekad probala da popiješ živo jaje? Jesam, kako nisam. Jesi? Da. Pa je li ti pomoglo nešto? Mislim, ono s mućkom pa kao popijem. Je li ti pomoglo nešto? Pa ne, sjeća se, to je bilo baš davno. To me tetka terala, rekla da je to zdravo i jesu. Možda trebaš opet da probaš jaje, a sad ćeš da vidiš i zašto. Jaj, ajde. Sad ćemo... Slušaj. Pa da popiješ kokoši jaje, rekao taki, svako jutro popiješ kokoši jaje, dobro ti za ten. Sad sam oči otvorila. Pa popi jaje, pizda ti materina. Ja bih znala kako izgledaš, ne bih ni otvarala. E, ali vidi, poznajem Ivana privatno i on je stvarno duhovit. Jako je dečko, čovjek duhovit. Ja kada sam vidjela ovaj klip danas, ja sam imala smeha. Ali on ne misli ovo loše. On i to kad tako njoj kaže, on se šali i zato je ovo smešno. Da on stvarno to misli da je on izvređao, pa ne bismo se mi smeli, nego on se šali i to je naravno prihvatljivo. Iako ja pravim košlicu za emisiju i puštam on da vidim šta je i moja mama u pozadini koja se smeje, ispada je čaša iz ruke. To je bilo... E, to je to, kad mi nas smijemo nekog koji nema veze s emisijom i zadrugom. Naravno. Ti si neko ko snima spotove. Dobro. I jako si dobro u tome. Hvala ti. I sad moraš da oceniš sljedeći klip da vidimo gradonačelnika i gradonačelnicu u fatalnoj ljubavi. Juh, hajde. Ale ljubiš je mi minuta pre.
Šta treba ovdje da ocenim? Pa, kod? Kakvi su glumci? Mislim, u spotu. Ovo je za spot. Aha, glumci u spotu. Pa, mora malo duže da traje da bi mogla da ti prokomentariš. Zato što mnogi naši gledalci komentarišu da njih dve glume. Kažem ti, mora malo duže da traje da bih mogla da ti kažem kako glume i da li glume. Tako da, ajde, vidjet će, bit će sigurno još spotova. Jeste slatki? Pa ne bi se izjašnjavala. Ne bi se izjašnjavala zato što baš hoću da vidim to o čemu pričamo. Dobro. Reci mi, da li voliš da budeš bez šminke i kakva si bez šminke? Volim da budem bez šminke jer sam retko kad bez šminke, ali više volim sebe sa šminke. Ja tebe nikad nisam videla bez šminke. Kako nisi? Pa, ti dolaziš uvijek namontiran na posao. Pa dobro, ti nisi. Jesu Candy i Panda, rekli su sam lepša bez šminke. Jel? Da. Samo da vidim da li ću se pronaći u sljedećem klipu. Ajde. Čuj ovu, gdje ste ovu izvukli, iz kojeg kontejnera? Ne kažem za tebe. Šta sam ti htio reći? Ne znam, gdje... Ovo je reciklirana Irma. Šta je ovo? Sreća nije mi se to desilo. Sreća nisam te vidjela bez šminke. Da. Nek ti prenesu Candy Panda utiske i ostali ljudi koji jesu. Nisam ništa čula. Da je nešto katastrofa, verovatno bih se čula. Čuročilo se to ovdje. Si vidjela Anu Radulović bez šminke. To bi Panda Botikala. A kačila sam na Instagramu. Sa filterom, bez filtera? Bez filtera. Stvarno? Da. Sad ne pratiš moje objave. Pratim. Prva sam u pregledu. Jeli? Ne pratiš ko ti gleda objave? Kako? Pogleda mi po 20, 30, 40.000 ljudi gdje mogu da vidim. To se meni briše. Ej, meni se briše. Jel da? Ne mogu ja da vidim to ko meni sve gleda. Meni izađe i obriše se. Dobro. Reci mi koliko stranih jezika govoriš? Srpski, makedonski, crnogorski, hrvatski. Znaš kad krenu da navodim? Pa engleski i srpski. Nisam... Moram da te pitam, ako budeš razumjela, da mi prevedeš sljedeći klip. Joj, ajde. Molim. Na engleskom? Ne znam. Ajde. Maja Bilanc u krevetu. Kaže meni Maja, što će broba, ne da mi dine žuš, što broći od mene? Što da se budi, što ne da njoj dine žuš? Ja ne znam. Stvarno nisi razumela? Ne. Što ću brzo? To je rekao. Što ću brzo? To je rekao. Što to znači? Pa što ću brzo? Kako nisi razumela? Ja dalje ne razumem. Što će brzo? To nisi razumela. Što će? Još jedna pedala. Opa. Marko Marković raskrinkao Milicu. Ona počela da se pravda caru. Dobila hladan tuš. Nisi mi jasna. Znači, pedala i hladan tuš i raskrinkavanje i pravdanje. Au. I onda će biti trocikl. Znaš, izvini, znaš on je video? Au. Au, da. Da, e, to je to. Dobro, to gledamo večeras, jeli? Da, gledamo večeras i... Izvini, jesi primetila se malo Marko Marković aktivirao u posljednje vrijeme? Jeste. Da. I pogotovo se aktivirao kad ga neko spomene da je neke druge seksualne orijentacije, ali to ćemo gledati večeras. Nego te pitam, sa kim ti je slađa, Milice, sa Filipom ili sa Marko? Uz koga ti više ide? Sa Marko. Sa Marko? Da. Ide mi uz Crnogorce. Aha. Ona ne zna gde će. Jeli? Da. Ona je, nešto ne ima puno izbor. Ko je komentarisao da on ima srca dva, da se sviđa i car i Marko, a da ne zna gde će. Pa dobro, u tim je godinama. Može joj se. Može joj se. Može joj se. Može joj se. Ajmo na sljedeći. Zauvek presekla. Alex poskidala uspomene sa zida. Ovo je znak da je Dejana precrtala za sva vremena. O da, desilo se i to i nekako iz sezone u sezonu uvijek imamo nekog ko skida neke uspomene sa zida. Pa, krećenje. Da, čišćenje. Čišćenje. Doduše to se radi u proleće. Ali ne u zimu, ali dobro, krećenje može i zimi. Ali čula sam da tako kada kao krećeš nešto novo, novi početak, da moraš sve staro da... Stvarno? Nisi. Ne, stvarno kao... Aha, to da. Da moraš kao te stvari da, što se kaže, presečeš, izbaciš. Ali misliš da je stvarno presekla? Pa, mislim da se više ni ona ne pita sama da li je presekla ili ne. Mislim da je Dejan presekao.
Pa dobro, ali ona ne zna da li on to već presekao napolju. Ona je dobila hipotetičko pitanje. Pa dobro, da li misliš da posle svega što je uradila misli da je Dejan čeka napolju? Pa ako je mogao, da li li da opasi cara prvi put, zašto bi mogao i Alex. Idemo na sledeći naslov. Siniša i ti ćete crtati Zolu. Čolić je sigurano to da bebica nije pravi izbor za Miljanu, pa Mariji udelio savet zlata vredan. Pa dobro, ovo nije ništa novo. Možda su samo detaljnije nešto pričali, ali nije ništa novo. Ovo se komentariše već dugo i nije jedini Zola taj koji je rekao da bebica nije za Miljanu. Tako da i tu nam je potrebno vreme da vidimo šta će se izdešavati i ja se stvarno nadam da ćemo ove sezone konačno uspeti mi napolju da saznamo nešto malo više o bebici ili da će se desiti taj čuveni poligraf. Ja navijam za poligraf. Pa mislim da će Miljana opet insistirati na poligrafu, ali će opet insistirati i da ne ode na poligraf da bi bebica izgubila novac. Da dokaže Miljani da je voli. Da. Ali dobro, gledat ćemo i to večeras. Hajmo na sljedeći naslov. Opšti haos u Beloj kući. Car i Alex udruženim snagama napali Maju. Ona se popela na sto pa dala sve od sebe da odbrani vezu sa Bilalom. Pored ovih ološa, ja ću biti najbolja. Ne znam kako da komentarišem ovu situaciju, ali Maja je postala i jako aktivna u komentarisanju teme Filipa Cara i Aleksandra Nikolića. Vidi, ona ima i razloga zašto da bude aktivna u komentarisanju te teme, a i kompetentna je da je komentariše, s obzirom da iz godine u godinu je učestvovala i sa Carem u zadruzi, mislim, živjela, i sa Aleksandrom, bila je u vezi sa Carem, družila se neko vreme sa Aleksandrom, stvarno je neko ko može da komentariše i treba da komentariše, jer tu su svi u zadruzi i treba da komentarišu jedni druge. Ali okej što komentariše, nego ali ona je pecka. Pecka pobada. Pa dobro, to je Majino. Ispada kao da je ljubomorna. I verovatno i da jeste. Maja, ja verujem da Maja nije očekivala da će Alex ući u neki odnos sa Carem i verujem da je očekivala da će Car nju spopadati, tako da verujem da je ljubomorna. Ali hajde da mi vidimo šta ćemo mi još gledati večeras. Nećemo mnogo da mi komentarišemo, već ćete vi koji budete zvali 0677-300-300. Idemo na sljedeći naslov. Možemo da završimo sa sutlijašem. Idemo dalje. Car i Maja se ne zaustavljaju. On nazvao sve zadrugarke mulama, a kojima Marinkovićeva drži moralne pridike. Lom na sve strane. Opet Car i Maja, sve to gledamo večeras, ja kao što sam rekla, ne bi puno to da komentarišemo, već da komentarišu naši gledalci. Nekako mi je bilo teško da izvijem naslove, zato što Car Alex, Car Maja, Car Milica, Car Svađa, Car ovo, Car ono. To je sada normalno, jer Car i dalje pravi haos i mislim da će tek da pravi, tako da idemo dalje. Ispala sam najveća paćenica. Milica kivna na Filipa jer je dobila pedalu. Car pokušava da razljuti Veselinovićevu toplim zagrljajem. Vidi, ne bi me čudilo da oni opet završe u nekom odnosu. I kao što mnogi kažu i kao što je Gruja rekao kada je gostavao pre neko večer kod nas u emisiji, da je on ušao tamo stvarno da se igra. Danas moram da prokomentarišem, ali posle ove situacije saznalo se... Samo ti priča. Saznalo se šta se desilo u Beloj kući i Aleksandra je ušla u radio danas i rekla je da želi da prekine svaki kontakt i komunikaciju sa Filipom Carem. Tako je. Tako je, nemam pojma, ali idemo dalje. Skuvala sam se. Da, ajmo na sljedeći naslov. Popila korpu. Palčicin odnos i namere prema matoroj obelodanjene Petrući je ostavio pred svima dok se Tomićeva skroz distancirala. Pa ovdje možeš ti da prokomentariš. Zašto ja moram da komentarišem stalo matoru? Ali gledala sam ko ću... Dobro, ne moraš matoru, ali da li misliš da se Palčici sviđa matora? Ne. Nego igra reality. Pa mislim da se ne sviđa. Da je se svidjela matora na samom početku bi tu nešto kliknulo. A da se matori sviđa Palčica? Mislim da matora samo žele da omrsi brkove.
Jo, idemo dalje, molim se. Nema više, to je to? Nema. Nema, to je to. Jo, dobro. Sve to, još mnogo toga. Gledamo večeras emisiji. 0677-300-300. Zovite, posle trećeg highlighta uključujemo i nekoga od vas. Brzo se nazad kad? Brzo, da. Ja očekujem nešto drugo kad ono, mi. Pa mi smo uvek tu. I kad nismo, mi smo uvek tu. Pročitali smo u naslovima, onako nagovestili smo vam šta ćete to sve imati prilike večeras da gledate i ne volim puno da ih komentarišemo baš iz razloga što su to uglavnom neke situacije koje su se same po sebi izdvojile i koje ćemo komentarisati sa vama. Kao što sam rekla, u večerašnjoj emisiji posvećujemo vama. Dragi gledalci, znam koliko volite da zovete, da pričate sa nama, da iznesete vaše stavove i zato savjetujem da odmah uzmete telefon u ruke i okrenete broj 0677-300-300, već dobro poznat broj telefona, a mi ćemo vas naravno uključiti, prvog od vas ćemo uključiti tek kada pogledamo treći highlight, ali i to će brzo da proći. Naravno. Nekako nisi malo preželjela da komentarišeš Cara i Maju, ali posle ovog highlighta ćeš morati. Morat ću, jeli? Jer su baš oni akteri i tu su svađe. Naravno da je car, i kad je tu car i kad je Maja, tu mora da bude neka svađa. Tako da hajmo da pogledamo prvi highlight za večeras, a u pitanju je svađa Cara i Maje. Majo, da li ti nedostaje Bilal i hoćeš li uspeti da mu budeš verna? Slično. Nedostaje mi mnogo. Pokušam, Ivana... Sad drugačije odgovori sve. Pokušam malo da se izdignem, pošto sam baš tužna. Ne volim sebe kada plačem i kada mi je loše, a stvarno se loše osjećam, iako možda ne delujem tako. Naravno da ću mu biti verna, nema šta. Mislim, ne postoji, ja nisam neko ko je izdajica, ko je... Prodana duša, ja njega volim. Marija, mnogi misle ovo što ti hoćeš da kažeš, da ona nije videla zeleno svetlo kod cara, nego našla... Nije videla zeleno svetlo, jeste. Tako je, kao veru, čekam dođi verna, a ne verujem da voli Bilala. Ljudi imaju pravo, ali ja svog dečka prevarila nisam, za razliku od drugih ovde šta su sve radili. Nemaš sa kim, Maja. Nisi ću ga, ima mogu da budem s kim hoću. Ja gledalcima pričam, ja ju samo molim da u svojim izlaganjima ne aludira na druge ljude. Ja ću pričati što god ja budem želela. Pošto Maja konstantno priča, eto, ja nisam izdajica, ja nisam nikoga prevarila, ja čekam svog dečka i konstantno mene spominje. Ja nju apsolutno ne komentarišem. Čak u par situacija sam bila na njenoj strani, a videla sam šta radi. Da, ona gleda Filipa, da, ona bi bila sa Filipom. Ako si gledala intervju kod Darka kada smo pričali šta mislim, hoće tu biti nešto između Filipa i Maje. Da, Filip želi, bilo bi tako, jesam, ja sam prodala svog dečka, ustala transparentno i rekla, ugasila mi se emocije, šta da radim, sviđa mi se neko drugi, tako je kako je. Daš kako, Bog dlaku menja čudnika, da ne kažem nešto. Znači, samo je gora Aleksandra nego čovjek koji je najviše moguće isponižavao nju i njenog oca. Sad je gora Aleksandra koja je sa mnom, nego Dejan koji joj se posro u usta i njoj i njenom ocu. Sad je gore to, a tužbe su bile između Dejana, Takija i Maje i Dejan ih je razvalio. Ovo je Aleksandra, nije Aleksandra bila... A di ćeš veće prevare nego kad kažeš ja volim svog dečka najviše na svijetu, okreneš se i pukneš od smijeha. Onda uštipneš miću, kažeš volim svog dečka, ja volim svog dečka. Puk dlaku menja, ali čud nikada. Veži konja, di si ga parkirala i nazad na ranč. Ne znam di je tuga nestala. Ja ne znam što su oni ljubomori na moj styling. Evo tuga. Evo, p***te vi kako izgleda na potica. Tako je. E, apropo, idemo dalje. Vidite tvoje devojka najviše. Ne možete na problemu. Samo dam malo benzina, nitra malo i... Poludi žena. Rekla si da ćeš sada da se opereš preko Aleksandre. Kao da mi nismo gledali zadrugu od početka. Ko je to rekao? Si rekla nešto slično? Bebica, evo, Bebica. Ni slično tome nisam mogla da kažem. Apsolutno to nema veze s vezom. Ukoliko, eto, večeras ćete me demantovati, ako sam
u bilo kom trenutku rekla i slično tome i to je sve. Ivana, ne mislim da samo Milica misli da može da se opere. Mislim da se opere. Ne smatram ja da je ona nešto toliko pretjerano strašno uradila ovde, ali mislim da mnogi sada smatraju da će se oprati preko mene zbog toga što sam ja ovde, eto, ustala, obratila se svom sada već bivšem dečku i rekla da prosto to više ne štima. Da, nisi bio sinoć u emisiji. Ne, nije kasno. Da si ga prevarila onda. Ne, nije kasno. Pa da, da. Tako da smatram da svako treba da vodi računa o sebi, o svojim postupcima, šta će ko raditi, da ne napravi grešku, eto, da ne bude kao što sam ja. Ma koji si horror filmova, one lutke, znači, i oni pokreti, ono, druže, imam fobiju od nje. Tako kad vidim taj osmih ciničan da me gleda i onako ko robot kad se zakrene, mene pretrne. I vratili smo se nazad, pogledali smo prvi highlight za večeras i ja jedva čekam da čujem mišljenje. Stav, Ana Radulović. Moj, ja sam mislila da ćeš da kažeš, jedva čekaš da čuješ stav i mišljenje, pa mogu, otkriću to malo, za drugarke, bivše za drugarke, koju ćemo kasnije, nešto kasnije uključiti. A koja je usko povezana sa svima. Sa Filipom. I sa Filipom i sa svima, s obzirom da ih sve jako dobro poznaje. I, pa, htjela sam da otkriju što, ali neću. Budite uz nas, imat ćemo jedno ekskluzivno uključenje, a moj stav, pa šta bih rekla, pa već sam rekla kad smo čitali naslov, isto to mislim, to je da kažem ono iz naslova. Slažeš se sa naslovima? Pa šta je bio naslov? Ne slažem se s onim što sam tada rekla. To je da Maja svakako može da komentariše i treba da komentariše i da sigurno je tu proradila i Maja i sujeta i sve. Razumem Maju, razumem Cara, razumem Alex. Svi su rekli nešto iz svog ugla i svako iz svog ugla upravo. Kako si ti jedna divna osoba? Ti sve razumeš. Pa ja razumem, verovatno zašto nisam bila učesnica. Da sam bila učesnica, sigurna sam da bi ja na neke situacije drugačije gledala ovako iz ovog ugla. Ja stvarno razumem sve. Nisam imala nikad problem ni sa kim od njih troje. Sigurno da, na primjer, sam imala sa nekim, ne bi mogla da gledam istim očima. Ti sad, ne znam, sa Majom u poslednje vreme ne komuniciraš i... Pa ona je već u realiti ukaže poslednje vreme. Pa dobro, mislim, ne znam kakvim ste odnosima, ali verujem da kada si sa nekim imala svađu, da ne možda ga gledaš istim očima i da isto mišljenje imaš o njemu kao sa nekim sa kim nisi imala svađu, je li tako? Jel ti hoćeš nešto o to meni da kažeš? Tebi pričam. Ne hoćeš nešto o meni da kažeš, ne vezano za naslov. Šta? A ćemo na sljedeći. Ne, hoću da kažem da se ja sa svima njima dobro i da svo troje gotivim na svoj način, tako da ne mogu da sada kažem neko je više u pravu, neko nije. Dobro, ako neko nema veze, to što neko gotiviš, moraš da se slažeš sa nečim. Ali svi su mi, kažem ti, svako je rekao iz svog ugla šta misli, svako je pravu po nešto. Dobro. Jel imaš ti nešto kažeš, pa ti možeš bolje da prokomentarišeš? Ne, ja sam tebe pitala, draga koleginica. Dobro, ja sad pitam tebe. Komentarisat ćemo sljedeći highlight. Idemo na sljedeći highlight. Kada je Car u pitanju, tu su i druge za drugarke. Ali sad ni manje ni više, drugarice, lažljivice, Milica, Alex i Filip Car. Kako si rekao, Ogara, sama? Nije li se srga, sve ti jako? Nije li sama srga? Kako bi ti mi rišao da ga obrazi uvijek? Ne, ajde, ne to. Evo je kako. Što si? Što se spredaš sam? Ne spredam se. Ja mogu da odspavati ili ne mogu? Ali Filipe, znaš da ću ja biti opet ponižena? Ti samo sebe možeš ponižiti. Ja zbog svog poniženja i zbog nekog poštovanja, ja ne želim sutra da idem na rođendan. Ja sutra ne idem na rođendan iz poštovanja prema sebi. Ja se vidim kroz zidova što radite. Znam da mene vidiš kroz zidova. A svakoga? Mene. Svakoga? Mene. Svakog. Mene. Svakog. Mene. Svakog. Ode, lezi, doću. Čekala sam te. Doću. Splašim se da nije.
kako si rekao jedno večer, onda si do 9 bilo. Ne budem došao vidi da li ima neko drugi da dođe. A mene niko drugi ne interesuje. Normalno. Ti pevao nešto kad si bio u garderoberu, tamo malo pre kad si se preslačio? Kad? Učinilo mi se kao da si nešto zapevao. Nisi, jel? Možda jesam, ne znam zašto. Šta? A ne, pitan te. Pa nemam pojma, ne sjećam. A ne sjećaš se? Moguće da jesam. Ali šta? Učinilo mi se nešto. Tere. A razumeš ti mene, nego se praviš lud. Ma ne znam o čemu da ličeš. Možda znam djevo, možda nisam. Ne pitam te da li si pevao. Znaš šta hoću da pitam. Šta, da li si s nekim pričao? Aha. Stvarno? Nisam. Ma da, ma Milica luda total, ona radi s njim i sa mnom isto, jedno te isto. Ona se ponaša ko je ona ko da je frajer. Ti tako dešavati na početku, sam ti prošla da se tri, ono kad ti pomnio. Isto mi se tako desilo s tobom malim. Mislim, vidim da je ona prema meni prisnija nego što je prema njemu meni. Ne bi tako izbjegla, meni bi sjela, jedva bi dočekao. Znaš zašto ti se Milica lani nije ponašala ovako? Svi misle zbog Mensura i on sam misli zbog njih, zato što ju niko od nas nije gledao. Prvo ušla je sa 17 godina, nije imala kao sada 19. To je prva stvar. Druga stvar, nije bila nikom zanimljiva, svako imao neku svoju preokupaciju, neku svoju ribu. Niko ju nije doživljavao. Niko ne veruje da će ova veza, ono što se šuška i što ja popričam s njima, niko ne veruje ako uđu u vezu njih dvoje, možda meni oni kao da su u vezi, da će tu biti haos, da će ovo, da će ono, opet idu prognoze ko će da uđe, da li će se desiti ovo, da li će neko biti, ali kažem ti šta se tu dešava. Dobro, i svako čeka, ali u toj čekalici oni naravno da bi nahranili sebe, svoj ego, sujetu, nisu zadovoljni sami sa sobom i boru u kući, naravno da će da prokomentarišu ovako, verovatno bi ja tako blatila da sam u toj situaciji, da sam prosto nemoćan. Dobro, nisu ako drugi pričaju, što je normalno, a kad priča Milica. Tako je, meni je najviše u ovom klipu Milica, ali ja znam Milicino mišljenje što ona misli o celoj toj situaciji. Milica misli da od te priče nema leba. Što se tiče te supe, i to mi je tad čorba nistela komentarišem, iskomentarisala da je bukvalno nije mogla da jede, da ne jede danijeva zbog Filipa i da je na dijeti koja se zove car, tako mi je rekla. I da je jela tu, da si tu supu uglavnom jela tu čorbu za bok Filipa. Da si na dijeti koja se zove car. Ne znam, neka, nije to čak oni kažu da ona moli. Ne moli, nego ona se bori. One se bore. Za drugari! Ovde vrlo lako možeš da se preigraš i da te ta želja, da izgoriš u želji za interesom, za tog pričom. I da lako, da. I da posrneš i na kraju da budeš, da brišu pod sa tobom, da budeš najgori, tako da... Vidjet ćemo šta će biti, ne bih da prognoziram i ne bih možda da pričam još. Ja ću sve prognoze da dam u subotu. Eto, ne bih... Žabole me c***ci za tvoje prognoze. Ne bih da pričam još. Jaj, meni se sviđaju ove dijete. Mislim, kad neko kaže dijeta zvana car, ja se pronalazim, ne mislim zbog cara, nego generalno... I ti si bila na jednoj sličnoj dijeti. Na jednoj sličnoj dijeti. Samo drugog imena. Da, ljubavne dijete su najefikasnije. Najefikasnije. E sad, znaš šta, nema pravila zato što neko kada se nervira mršavi, a neko, imamo slučajeve da se neko i ugoji, tako da... Ti kada si nervozna, da li jedeš ili ne? Ja sam isto to da ne mogu da jedam, ali evo, već skoro 3 godine sam na televiziji, uvek je ista kilaža. Tako da ja sam u nekom, ono što se kaže, ravna linija kod mene. Malo se iznerviram, pa sam onda mirna i onda nisam nešto varirala. Ja sam imala te varijacije, baš. Ne znam koliko se sećaš, ali ja sam bila sad nekako natečena ranije. Bila sam punija. U emisiji? Da. Pa ja se ne sećam na toliko. Pogledaj klip kako mu narod pita, kako kad sam udarila cara. Dobro, to, ali od kad si počela da radiš kod nas, ne sećam se, e to. Ne, od kad sam počela da radim ovdje, ja sam procvetala. Pa tako, svi koji dođu da rade na Red televiziji na Pinku procvetaju, to je normalno. To je sastavni deo ovoga posla. Prvo procvetaš, a onda tek možeš. Ja sam mislila kad ti okruženje prija da ti jedeš, da se opustiš.
Ali ja ovdje nemam... Dobro, tebi je okruženje prijelo, ali si se kući nervirala. Da. Vidi, slušala sam sada šta je Filip Car rekao i mogu ti reći da se donekle slažem sa njim da nekako prošle sezone nisu mogli da vide ovu Milicu i da prošle sezone mnogi muškarci možda i nisu obraćali pažnju nju iz više razloga. Prvi i osnovni, zato što je ona na samom startu već ušla u vezu sa Mesorom i to se videlo odmah na početku da je to veza ozbiljna, da tu nije nešto što će trajati 3-4 dana, što su oni i dokazali, trajalo je do skoro samoga kraja, a sa druge strane imala je 17 godina, pa je napunila 18, tako da tek ćemo mi videti od Milice, sigurna sam svašta nešto, s obzirom da je prošle sezone možda imala, da kažemo, neku kočnicu. Mene zanima baš šta će naši gledalci komentarisati kada je Milica u pitanju, zato što vidim komentare i ispod klipova, ali i od strane zadrugara da se ove godine baš ponižava. I je nekako moli za ljubav, prvo Marka, pa Filipa. A ušla je baš onako sa stavom i... Da. Tako sam i ja u četvorici. Jeli? Da. Jel da? Nego neće. Se osjećaš? Pa malo. Čutiš sad, da? Čutim, ne smijem ništa da kažem jer ona će reći, a šta si ti radila? Aha, a jesi bacala nečije uspomene? Uspomene? U zapušti? Ne, nisam. Nisi? Ne. Nikada? Ne. Dobro, hoćemo da gledamo kako je Alex zatala. Čak, što više, imam i majicu koju sam dobila od fanova sa Franom. Joj, dobro. Ali i čuvaš i kući uspomene u stanu? Poklone od matore? Evo je jedna. To je to, to je to. Dobro, ti možda čuvaš, ali neko ne. Hajde da vidimo kako je to Aleksandra završila sa uspomenama. Ništa, ne znam da ga sad stavim na svoj krevet, stavio garderobe. Neću na krevet, pa da spavim na ovo mjesto, koji si ti normalan. Šta ima da se? A, rekao što sam rekao. Ajde, kolo. Mijene. Šta je pogledaj? Da. Postupi tu materne, be, ti mater zvala. Ajde, mladenac. Kako je ovo kolo, tu pokada mi jasno. Da je David, slušaj, da ima i David, ja bi ušao. Neni, daj ovo. Beži, bebice! Ne, ja. Nemoj da se sprdaš. Ne, ja ga čuo. Ne. Ne, bebice, vrati mi jasno. A ono malo, vojim te. Daj, pusti. Evo ovako što. Ja sam mislio da ga skine malo. Evo ovako. Evo ti jasno bili. A slušaj, ali možda može da se prešije ovo? Čekaj, ovo napravi ovo, piši, briši. Što ste bezobrazni? Neko kaže da spavaš ovako, namještiš ovako. Dobro. Čekaj, molim te da prvo ja. Ne, stvarno, ajde, nemoj to da radiš, dobro. A može se spasiti situacija? Ja ne volim što se tebe ovo dešava, iskreno. Koga voli? A ne volim ni nju, ali prvenstveno tebe. Znaš ko ti voli jedinu ovu situaciju? Dakica ti slavi ovu situaciju. Pa da. Dakici ti ovo bomba. Meni je lako za mene. Ja sam rekao dobro njima ovdje, ja nisam naučio biti neko ko je naš, ono, dobar Filip. Ja sam navikla na to. Ja sam navikao da sam loš, da sam grozan, da sam negativan. Da gledaju, a vidi smrad, šta je napravio ovo. Razumiješ? Nego mi je ono zbog nje. Znaš, niti da ljud uvijek će biti... Ne mogu prebaciti preko usta krivo mi radi Dejana. To je bolesno, da kažem, zato što radim već drugi put bljuvotinu. Ne razumiješ? Ali opet nekako nije... Vidiš da pazi, nisam naš još... Ono napravi sam. Vidim, sad sam baš vidio da pazite. Pa poljubio me u obraz. Ja vidio sam. Priča sad sa mnom, ovo priča, a znam i zašto priča, a znam i o čemu razmišlja i što planira sljedeće da uradi. Veruj mi, ja znam njega kako on diša. A mrzeli ste Dalilu, a ja kad sam rekao Dejanu, nemoj Dejane, nije ovo devojka za tebe, ti hoćeš, eko te je. Sam si kriv, sam je kriv Zodijak. Ma Dejo je... Vjeruj mi, pametan. A zašto, druže, kako je završio? Gde je pametan, druže, ti mu javno je ženu na 10 metara od njega, sad si mu oto devojku, šta je pametan? Zašto je on pametan, druže, ti si pametan? Pametan je meni gurne, to čo ne valja. Eto, bravo, bravo, bravo. Takvu šansu sam imala. Da, ti za 3 dana se preokrenula. Vidi, životnu šansu sam imala da... Mi se ceo život preokrene. Da sam životna šansa. Da, i to što je najgore, ti stvarno pobedila da si sedjela, čutala, ti sprdala se. Ti si zaljubila u Fili, u Fiću. Je li ima šanse da kažemo, ja sam baš sve uprskala? Pa kako nisi je? Za šta? Za Dejana? Ma kakav Dejan? Ne, za tebe da, ali
za te ljude koji ima pola, pola podelit će se pola, koji će osuditi sa Dejana. Da Dejan je bio neispravan, a ima druga polovina koja se ti vidi. Ja mislim da se pljuju više nek da livu napolje. Da. Foleru, ja kao, znaš, ja sam se razočarao, ti si se kao razočarao, ti si očekivao da će neko biti ispravan, da neće ne... Kako si ti tolerant? Da, misli sad da je Deja neki dobar čovek. Dakica je ozbiljan prevarant bila. Dobro, ali zamijete malo kod njega, malo kod mene, kod njega. Kod ono da se jadan zaljubio. Pa ga još tukla, vređao. Da ja imam pogrešno mišljenje da je on divan i dobar i sve da je ispravan, ko što si ti misla do skoro, i da mu se ponovo ovo sve dešava. I ko za ponovo ti? I to je strašno. Kažem, nemoj niko da dira to. Mislim, neka nisam nikada ni pogledala. Sluha u ruši, nešto. Ja bih mi otpevao jednu pesmu. Hajde, boj. Koju je? Kad me jutro pogleda, sve sam osim sebe ja. Al' ne bi bila pobeda, da može slep da progleda. Ti si dobro mom zlu. Živim ko da još si tu i ne dam te nikome. Dok lažem sve da još smo I poštovani gledalci, vratili smo se nazad, pogledali smo sva tri highlighta i posljednji highlight, kao što ste imali prilike da vidite, jeste kako je Aleksandra uklanjala Dejanove uspomene i imali smo prilike da čujemo kako je Filip Car prokomentarisao da sada ovu situaciju najviše slavi Dakica. Da. Dakica, kako je on zove. A šta misliš, šta je on to mislio? Zašto ona najviše slavi? Pa misliš kao oprala je Aleksandra ovim postupkom. Da. A da li misliš da je Dalili krivo što je Aleksandra sada sa Filipom? Pa ne znam šta je... Nekako, izvini, svi pričaju da i dalje postoji neka emocija između Filipa Cara i Dalile. Pa iskreno ne znam, zato što nemam prilike da gledamo njih dvoje na malim ekranima više. I mislim da kada bi ušla ona u reality, da bi se tu mnoge stvari otkrile i saznale, a i nikad se ne zna, možda njih dvoje i se vrati u taj neki odnos. Ali smo vidjeli na ovom klipu da se malo zapitala Aleksandra šta je napravila na kraju. A hajde da pitamo naše gledalce šta oni zapravo misle o svim ovim situacijama. 0677300300, ko je večera sa nama? Halo. Halo, halo, dobroveče. Dobroveče, Anki, dobroveče, Sanja. Dobroveče, je li Žiža sa nama? Ja sam Dušo. Kako ste, Žiža? Evo, dobro sam, hvala Bogu, gledam vas, pratim vas. Hoćete da glasate? Šta vam je privuklo pažnju sad na najviše? Pa hoću, mi sam, sva tri su onako specifična, ali glasat ću za ovaj treći.
Dobro. Odmah da vas pitam. Eto, čuli smo kako je, ako se ne varam, Miki prokomentarisao da je Aleksandra ostala dosledna sebi s početka i svoje vezi da bi ona verovatno i pobedila. I onda je Aleksandra rekla da, pa sigurno bih pobedila. Šta mislite, Žiža, da nije ušla u ovaj odnos sa carem i da je bila kao na samom početku, da li bi Aleksandra pobedila? Ja mislim da bih, jer je Dejan imao armiju svojih pratilaca. Tako da... Samo malo glasnije pričajte, a i režija će sada da sredi. Jako vas slabo čujemo. Ja mislim da bih. Aha, evo, čujemo vas, dobro. Zato što je Dejan imao armiju svojih ovih fanova, znate. Uh-huh. I on je nju na pravi put izvodio. Jer me čujete? Da, slušamo. Nastavite, da. I lepo je usmeravao na pravi put. Međutim, ona je skrenula sa tog puta. Pa vidite li one njegove igračke, onaj jastuk. Meni to toliko žao. Mislim, ona nema ni srce, ni duše. Dok su je svi napadali, Bujanovac, ovo, ono. On je nju branio. Stvarno je Dejan, moram da priznam, prošle sezone ne stajem ni na čiju stranu, ali stvarno je Dejan branio Aleksandru. Setimo se kada su neki pričali te stvari iz njene prošlosti. On je stao, branio je, rekao, mene ne zanima njena prošlost. I... Nije poklekao pritisku. Nije, niti je želeo da ta neka njena prošlost utiče na njihov odnos. Tako je, dušo moje, on je bio u svom stavu jak, tako da uopšte nije dao da mrlja padne na nju, znate? Da. Čak sam ja osudila i Kristijana pre jedno mjesec i po dana kad sam zvala, kad je sve pričao najgore o njoj. Međutim, ispostavi se da je Aleksandra zaista ovo što jeste. Jel vidite? On nije čim je ušao Filip. Ona nije čekala ništa. Kao da su se dogovorili, pa čak i Milica, vidite vi kako se oni utrkavaju, koja će pre. Ovo nešto nije u redu. Da li vi mislite, izvini, da su glumci oni? Pa jeste. Ja, ona mala, Milica, pa zar ne vidite kako moli za ljubav, kako mu se namešta, šta je ono. Pa ja kad ono gledam, ja si ježim, deco moja draga. A šta mislite, šta postoji između Milice i Aleksandre što ne smeju da otkriju, a svakog časa svi očekuju da to izađe na videlo? Nešto postoji. Ja sam čula kad je Aleksandra rekla šta me baš briga, sad i kaži. Šta tu postoji, sigurno nešto postoji. Ali vidjet ćemo o tom potom, otkriće se. Da, dobro. Je li imate vi nekog favorita ove sezone? Pa ne znam da vam kažem nešto, pratim ja, uglavnom ja sam luda za tim realitima, svi. Pa dobar mi je Ivan mi je dobar. Pa šta će biti, eto moram odmah da vas pitam kad kažete da vam je on jedan od favorita, šta će biti do kraja realitija? Da li mislite da će Ivan uspjeti da ostvari neki odnos sa svojim sinom onako kako treba da bude? Znate šta, ja stvarno sam optimistična i očekujem to i zaista bih volila i mislim da hoće. Pa čak i Jelena mislim da navija za tako nešto, to je nešto najlepše što se moglo njemu desiti. A eto, optužili su ga skoro da gaji neke simpatije prema Aleksandri, pa su onda rekli da gaji prema Milici. Jel vi vidite tu negde... Da, zato što su mnogi komentarisali da je on ljubomoran sad što je Aleksandar sa Filipom u nekom odnosu, jer je, kao, kako oni kažu, okrenuo i leđa. Ne, dušo moja, ne. Ivan je ozbiljan, Ivan voli Jelenu, on je karakter, a družio se sa Aleksandrom zbog Dejana, jer su oni bili u onom realitiju i oni su jako dobri, ja sam to pratila sve od početka. Mm-hmm. Da, tako da ja mislim da tu ne. Mislim onako, to je bilo na drugarskoj bazi, čak i Jelena pozdravila i Milicu i Aleksandru, ono kad se čuli telefonom, znate. Jer hoćete još nešto da prokomentarišete? Pa ništa, Lutke, pitajte me sve. Pratim, luda sam, gledam na ovim sa YouTube-a, sve pratim. Eto, šta da vam kažem? Hvala vam, Žiža, sa vama se svakako čujemo, nakon što se kaže često, vi ste verni gledalac naše emisije i hvala vam na tome. Čujemo se, pratite emisiju ovih dana, bit će jako zanimljivih stvari u našoj emisiji. Ljubimo vas i veliki pozdrav. Ne znam da li imamo nekoga još na liniji, 0677-300-300, hajde da vidimo kome ćemo sada poželjeti dobro veče. Dobro veče, Branka, ovdje sa Ceraka. Veliki pozdrav za vas, Branka, i za sve koji nas gledaju sa Ceraka. Kako ste? Lepe ste mi, belocena kombinacija, super. Hvala puno. Evo, ako ja glasam za Highlight 3,
Dobro. Mislim da mi je ovo tako jedna veštačka igra, gluma, mislim, prosto ne mogu da verujem da devojka tako lako prebolela, da je to sve meni već unapred. Ja mislim da ona ranije znala da je on nju ostavio, mislim, to vi znate kako je, Sanja zna kako se tamo tičice šapuću, tako da mislim da zna da je Dejan ostavio i mislim, to je tako ladno, ono, bacanje stvari, glumatanje, ono, kao tužna. A samo bi nešto htjela, ako mogu da prokomentarišem. Recite. Ivan mi je number jedan, pošto stvarno dečko ima kapacitet, verovatno iskusan reality igrač i dobar je na govoru, dobar je, mislim, ono, vidi se da poznaje reality. Zola mi se tu uz njega šlepa i on mi je ovako pokazao se u ovoj zadruzi, ali htjela bih nešto da skrenem pažnju, što me toliko, mislim, nije me uzdrmalo, nego mi je baš prosto bilo toliko tužno. Kad je pao ovaj mali Bilal, dobro, da su oni momci toliko jurili onu prodavnicu, da su ga svi obilazili i da on leži na zemlji, da niko ne može da mu priđe, da ga podigne. I najsmešnije u toj tužnoj sceni je trči ova palčica i smeje mu se, a on njoj viče sa zemlje: palčice, iza tebe sam, iza tebe sam. Ne znam da li se to da. Ali znate šta, ispratili ste kako je pao, stvarno na onom snimku nije delovalo kao da se on mnogo povredio, jel da? Pa bez obzira, ali mogo je neko da ga podigne. Ali to je baš, gospođo, Candy, ja smo komentarisali kako je taj trenutak, ja ne znam, ali evo Sanja zna i verujem da će se složiti sa Kendijem, kada se ide u prodavnicu, da toliko ljudi jure, da se toliko plaše. Kroz prozori iskaču. Da, to je bilo u svakoj sezoni, bukvalno. Ali iskreno, ja sam se nasmijala kada je poleteo, ali kada sam saznala šta se desilo, Boga mi, nije mi bilo svejedno. Pa šta će biti na zimu kad bude leda i poledice? Isto. I samo bi još... Joj, Sanja, izvini, ne čujem. Ništa, samo nastavite. Još bi nešto htjela, što me jako dirnulo i ne znam da li se to kažnjava. Ono veče, kad je Zvezdan imao napad, pa sutradan, da mu Miljana viče da je ubica. I ubica si i peva pesmu, ubica, ubica. To je toliko bilo ružno. Ja bi to kao kad vređaju na nacionalno, isto bi to tako kažnjavala. Moram da vam kažem da sam ispratila kada je Miljana pričala o Zvezdanu, pa je Marija objašnjavala, smirivala situaciju, to je tad verovatno bilo, da mislim i plašim se da se uključila ona Miljana koja želi nekoga da diskvalifikuje i da je Zvezdan neko ko neće to tako lako podneti, s obzirom da stvarno ima nešto iza sebe što je jako bolna tema, a znamo svi kakva je Miljana kada uzme nekoga, što se kaže žargonski rečeno, u mašinu. Da. I lepo je Sanja obavila razgovor kad se tata njegov Zoran, ne Moka, kako se zove, ovaj Tlarnić javljao. To svi ljudi, drago mi je da ste to spomenuli, svi ljudi koji nisu ispratili našu emisiju kada se uključivao Zvezdanov otac, mogu da isprate to na našem YouTube kanalu i stvarno ste imali onako jedan kvalitetan intervju. Jedan divan razgovor, to bi svi roditelji... Slušamo vas. To bi svi roditelji, bez obzira koliko ti je dete, od 50, od 70 godina, on je njegov sin, shvatate. I on je učinio ono što je učinio, to daleko bilo da to neko, ali da ga ti tako vređaš, on je to odslužio. Mislim, žalosno je, onog bića nema što je on to uradio, ali on je odslužio. Ja sam mislila da će on opet dobiti onaj napad njegov, kao što je imao ono veče kad su ga jedva smirivali, i ne znam šta se to desilo ono veče kad je on imao onaj napad. Ko je njega uvredio, o čemu se tu radi? Ja mislim da je Uroš Čertić ili kome on tu zamerio, ne mogu sad tačno se setiti. On je sa Urošom ušao taj neki klinč. On je sa Urošom ušao taj neki klinč, neku raspravu, i tada je obezbeđenje reagovalo. Ali znate kako, svi u zadruzi imaju ponekad žutu minutu gdje ne mogu da izdrže pritisak, nekad su neispavani, nisu lepo jeli, i onda na taj način
jeste da je ružno, ali svi mi puknemo u nekoj sekundi i napravimo... To se dešava i u stvarnom životu, mislim, to je ništa. Naravno, a pogotovo tamo kad si ograničen. Hvala vam puno što ste se javili, pozdravljamo vas. Hvala i vama i smejte, Sanči, uvek da se smeješ tako gromoglasno. I Sanja. Hoću, hvala vam. Ljubimo vas. Ja kad se smijem, mene naši gledoci kritikuju. Ma dobro, da li može stvarno neko da zameri nekom kad se smije? Pa valjda bolje nego da plaćemo. Zato što se ponekad retardirano smijem, ali dobro. Ali se smiješ, to je bitno. Idemo da gledamo prvi pregled danas za večeras i onda obećale smo vam, imamo jedno ekskluzivno uključenje za vas. Dan 90. 7 i 10. Ne brigamo ko je kakav, ja sam ovakav. Brate. Sve sam loš, pa vi te dobro varate sa mnom. Ja nisam pravila. A mislim, ono, kajke. Što se svi mene uljubite kad sam loš tako? Ti si, ne kaži ja da si veš. Ti si dobar, ti si pažljiv, ti si karizmatičan, najljepšan, mantar, ne znam šta to stoje. Ali ti, kao ti, ti nisi ozbiljan. Ti si neko koji će sad ovako ovdje sa mnom da leži i da ti ćeš u kuću i razumiješ, imat će seks sa nekom veku u krevetu. Za 5 minuta. Kapiraš? Kapiram. I ko je to jadan? Nisi ti. Nije ni ta, nego ja. A ja sam najviše izgubila, sam su svojih par dana slobili. A ti nisi poljubav za žene, malo sam. Nisam, ali sam ih ubila. Gdje je normalno da je ležim opisno, nije ovdje. Ali ja ne znam šta je sam. Ja ti kažem, ako mi ćeš da te nije rešio ništa, rešimo zdravo. Svaki dan i zdravo dan imamo sve dobro i dobro. Kontiš? I sve teže mi je zdravo od kako dan za danom ide, sve ne teže maknuti se od tebe. I sve više sam... ne znam za tebe, sve više bi mi bilo žao povrijediti tebe. I sve to tako u krug ide, razumiješ? Da smo presekli onda u garderoberu, već bi prošlo 3 dana od toga. Već se ne bi desilo sranje, razumiješ? Sad se ide sve dublje i dublje, dublje i dublje. Se desi među nas. Da se desi poljubac, a kamo bi bilo šta drugo da ovaj ne poljubac, mi smo već u vezi. Razumiješ? Nije mi lako samo tako presjeć, ko što ti misliš. Nije mi lako. Otići sad tamo pa napred neki problem, nego je. Treba izmisliti priču, Bog te. Treba to zvati naš ja, ali mislim jednu tako, ja povijem. Idem u kuću, lezi spati. Ja vidiš ti kada si ti? Da, idem u kuću, idem pušiti cigarete, idem mogu sam se sve veliki bajati, idem ne znam šta. Hajde. Nećeš mi ljubiti, pa ne idem još kvala, pa ne idem još. Samo ćeš se pomoći. Tako mi. Ja dobijem. A što se ljuti, ti se ljuga. A prva si rekao da sad, malo prije, prva si neki narekao, onda se ljutiš na me. Tako, što je to? Dobro, ti znaš da nisi. Ne znam. Ti znaš da nisi. Ja, da si jedan kada je plaću. I ti si? Ti si izmanipulisao, tako sam. Tako si se poigrao sa mnom. Ti si manipulatorica. Ma, ja sam se osvrlo na svoj put. Govoriš, trebamo presjeć, neće ovo imat ništa, ja tebi ne vidim, a ona onda se ljutiš i odmah kao. Ja ste mi rekao danas, ugradit ću te od svega. Vam, vidiš. I nismo što je ono loše, zdravo. A što mi nisi ugradio? Sve jedno. Što bi imati pitan, da vam govorim o pitanju. Evo saslušaj. Evo saslušaj. Zašto ti to nisi radio prije nego što smo imali makar ovako zvuk, ja sam hvatim? Što mi se
I ostalo otvoreno razgovaraju. E, Aleksandra, ovo nije dobro. Ona već tamo na večeru skrevete. Ovo nije dobro koji je ovo k***o. Što se ovo dešava? Ti meni pričaš, Aleksandra, što se ovo dešava? Bože, ja ne znam šta je ovo, šta je ovo, šta je ovo. I uporno isto radiš. A pričaš mi, ja, Bože, ovo nije dobro. Idi, preseci, to ti je najbolje tako. Da, da, ne. Pa da, ja ti kažem. Na bot. Ja ti kažem. Pošto to želiš sad ponudiš, a ja sa tobom ovdje da se natržem i neko da mi ne pamati. Ništa se tu ne svetira, samo te budi normalno. Moje? Samo te budi normalno. Ja sam normalno. Pravi, ja da ti, ja da ispravim, a i pozi svoj. A vidiš. Kako ćeš ti sad? Ja, ne pomerujem. Sve moguće. Znam se ti sram. Vidimo se. Sačekao sam ipak, saslušao sam te, sam pusti, nemoj da mi se obraćaš do kraja života. A što sad igraš reality, da li radim, budem bolestica? Reality sam igraš, pa ne polačaš, pa nema šta me ne ostavljaš, obećala si da ćeš da ja sam te saslušao, mi smo dogovor. Ne mogu da te ostavim, Marko, teško mi je. Ne zanimam, gadiš mi se, zašto da mi se obraćaš. A šta se to promenjalo? Osjećam se izdano, izdala si me. Ali kako? Izdala si me i to je to. Ali kako to, recimo? To lakše podnosim smrt bližnje nego izdaju. Eto, sad me ostavi na mjeru. Neću, zato što ni... Ne znam od šta radiš. I vidiš, ovo sad jako ružno što radiš. Sad me već... Šibre budalo. Sad mi već teraš da budem bezobrazna. Sad mi već teraš da budem bezobrazna. Skloni se. Neću spaviti u što je već. Zbog to pašanje, meni sad malo fali da učinu da onaj sad upoči razvalim glavu. Što smo to smjela? To upraviš od mene. Trebaš to da on tamo ne razvalim glavu? Da treba to da uradim? Jel treba to da uradim, Marko? Jo, da treba da uradim te devojke koje su meni sad nasrela zbog ovog što sam tebi prišla? Da treba da ovdje sad da ga opet pašalo? A što praviš to od mene da pravim sranje ovdje? Što praviš? No, praviš sranje, nemoj ucenjuješ. Nisam ti ja prije, nemoj ucenjuješ. Jel treba da sad da je razvalim glavu? Nemoj ucenjuješ, nemoj ucenjuješ. Treba to da radim? Mislim ti ja nešto uradio loše. Marko, ljudi mi se smiješ. Nemoj, idi spavaj. Idi spavaj, ne interesuje. Ništa ti nisam uradio. Miki! Možda je sutra da ga obača. Ne znam, ne možeš prišao. Pusti. Pet sam da izlazi da me pošteš. Ne mogu. Ne možeš da ostaneš ovdje s njim više. Ne može mi je. Može mi je, znam kako zaći, ne znam šta sam uradila. Mogu da spavne na štrenu. Idi kod mene, ja ću se kod tebe. Hvala ti, Miki, baš mi pomoći od tebe. Da se svađe, da se tu... Baš mi pomoći, ne ćeš mi da ti tu... Pusti ga, dan, dva, pokažemo s ponašanje da dođeš do... Pusti ga. Pusti ga, nije mi ovdje da uđu. Neće sutra uđu sad, lože mi je, ne mogu ja da spavim, lože mi je. 7:30. E sad da ti jedneš pitan. Gdje si te u odnosu prvi sa Aleksa, sa njom, sa Anom, sa Dalilom? Odvratni su odnosi. Svaka šta vidiš u njemu? Ja vidim dobro u njemu zato što vrlo... Ko je? On je jako dobar dečko. Svaka devojka drugačije utiče na njega. Ja sam njemu rekla, ako bude bilo prilike da mi budemo u vezi, da pokažemo i ti i ja, pošto smo imali odnose kako smo imali, da dokažemo da možemo da imamo normalno. Bez puta držao malo, kao malo vode na glanu,
Posvađao se s njima s nama zbog tebe, ti ga tukla kao konja. Ali da ja imam ovo razmišljenje kao prošle godine. Ti si sazrela. Ona hoće da, ona hoće da pokaže sve što ove nisu, tu njegovu dobrotu, da ona sad pokaže da vide da u stvari on dobro uvede. Da bi dokazala da zaista to misliš, izvijete se odmah večeras i napravite preokret u realitiju. Kako onda ti veruje? A šta ja seksom dobro? Ne, ja seksom... To bi se mogli dogovoriti. Ne, ja seksom neću da dokazujem ništa. Prvo, osvetila bi se Aleksandri za sve. Nema to, mene osvete ne zanima. Ne. I bio bi bolje, sigurno. Ja, meni, za mene bi najbolje bilo da je ove godine nemam nikakav seksualni odnos. No, videli smo to na klipu, no. Na kom klipu? Kad si jašila ovog, terala ga dođu. Sam ja imala seks ovde. Pa nisi, nije te ovo. Nisam, ovde mi se zamera, ovde se devojkama ne zameraju mnogo veće stvari, meni se zamera to. Vidi k***a. Mislim, naša to liči. Ali ne. Da jedna dama pominje reč. To ne. Ali ti kažem, ja sam njemu... Da se ne drnu. Ja sam tebi rekla da bi... ja se potrudila da dokažemo i ti ja da... Ej, ljudi, pošto se stvarno sve odavde čuje i sobe, budite malo tiše. Da možemo da imamo normalan odnos. Da, odavde smo zvoje trojače. I vratili smo se nazad, divni i dragi gledalci. Kao što imate prilike da vidite, pratite emisiju Pitam za druga i večerašnji vodiči kroz vašu omiljenu emisiju jeste moja draga koleginica Ana Radulović i naravno ja. Ali kako smo vam obećali na samom početku, imat ćemo jedno ekskluzivno uključenje. Mislim da je ona na liniji i mislim da je baš ono kompetentna da komentariše trenutna dešavanja u Beloj kući. Sa nama je, ja mislim da je, jeste, Ana Jovanović. Dobro večer, Ana, kako si? Dobro večer, Sanja, dobro večer, Ana. Evo, odlična sam, hvala vam što ste me uključili, što ste me sasetili. Ba vidi ovako, ja moram odmah na startu da kažem, davno smo se mi tebe setile, tačnije svi mi iz ekipa, ali dobro, nismo uspeli da se nekako uklopimo i organizujemo da dođeš u studio, ali eto, možda je ovo pravi trenutak da ti kažeš sve što imaš, a... Pre neki dan su ti spominjali, tako da gde ćeš bolje? Da, mislim da se taman sad sve potrefilo. Ajmo onda u stvari odmah to i da prokomentarišemo. Ti si dala izjavu za Pinkeres, ali evo, možda neko nije pročitao, pa kreni od samog početka prokomentariši tu situaciju. Ko te je spomenuo, šta je rekao i šta ti imaš da kažeš? Jao, i kako sam se ja iznervirala, to su mi poslali su grupe koje mene podržavaju, klip razgovora Filipa i Aleksandre. Spominjali su Dalilinog i Mininog bivšeg momka Luku i Filip je rekao, da, tako je, i Filip je rekao kao, ma ja odem, vidim se s kojom god devojkom da se vidim, kao kaže mi da je on piše, i u tom razgovoru je spomenuo i mene kao, čujem se, vidim se sa mnom, on njoj piše, smara devojku, mislim, ja sam se tako iznervirala, kao prvo što je on to tako rekao, da on je video da sam se ja čula sa... Malo smo... Nešto nam je zakočila slika. I to znači da ćemo... Izvini, Ana, izgubili smo sliku, a nismo te čuli jedno vreme. Ja se vidimo. Pa možda bi morala da ponoviš. Čuli smo te do dela da je Filip video da ste se vi dopisivali. Da, jel se sada čujemo i vidimo? Da, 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 sad se vidimo i čujemo. E, super. Da, on je rekao kao, on je video da meni, da se ja dopisujem, ja tog momka znam i pre realitija, pre nego što sam bila sada u realitiju, pošto oni njega vezuju za te devojke iz realitija, ajde da kažemo, ja sam sa njim družim, ja nikad sa tim momkom ništa nisam imala, niti ću imati, poznajemo se, okej smo, odnosimo, nismo sad neki drugari, bajni i sjajni, i uzima Aleksandra Nikolić na to koje je sa tim, mogu slobodno reći, imala samo seksualne odnose na jedno veče. Čekaj, ona je, ti tvrdiš da je Aleksandra Nikolić imala odnose sa dotičnim Lukom. Da, i to u periodu kada je njena najbolja drugarica Mina Vrbaški bila sa njim. Opa, dobro. Opa. Mina je o tome pričala u zadruzi kako je uzela Lukin telefon i našla te sve poruke.
Nakon toga, ja sam to isto nakon izlaska iz realitija saznala, ja sam videla da je Luka na svim mogućim portalima demantovao to, ali ja tvrdim da je to tako, znam. Prosto. A kada je to bilo? U kom periodu? Pre Zadruge 4? Ne, pre Zadruge 5. Pre Zadruge 5. Kada su, Mina je malo pre Zadruge 5 raskinula, pre nego što je ušla u Zadrugu 5, raskinula sa Lukom. Oni su, ne znam, ja mislim, bili koliko godina dana zajedno. Dobro, jela, dok je taj bio period, dok je bio on sa Minom, on je u tom periodu bio sa Aleksandrom, mislim, bio. Zato što ja znam, kada sam ja bila u sezoni 4, da je Mina zamerila nekog dečka isto Aleksandri. Nije to taj. Možda je drugi. Ovo je drugi okay. Dobro, izvini, sad prekinula sam te, možeš da nastaviš? Da, ništa, ja sam se iznervirala, mislim, nakon toga Aleksandra je prokomentarisala, pa šta njega briga kad one sve hoće, da mene stavlja u taj koš, ja razumem da je ona bila sa tim momkom, da je imala šta je imala, ali ne mora svaka ženska osoba koja njega poznaje da spava sa njim, mislim, to što je ona to uradila i to svoje najboljoj drugarici, to ne znači da sve te devojke... Opet nam se Ana malo izgubila. Nervirala. Jel se čujemo sad? Sada. I to je mene jako iznerviralo, to njihovo spominjanje. Mislim, ne znam koje je uopšte potreba da spominju mene, kamo li mene tu da spajaju sa nekim i prosto sam tako malo burnije odreagovala, ali i dalje stojim iza toga i to sve mislim i dalje tvrdim to što sam rekao. Šta misliš o Filipu Caru? Eto, imali smo prilike da gledamo Narod pita i nije bila baš, nisi bili u sjajnim odnosima u toj emisiji. Da li ti je nekada posle toga pisao, da li ste se pomirili prijateljski, što se kaže, i šta misliš o njegovom sada učešću? Da, prijateljski odnos. Mislim, u dobrim smo odnosima, ništa sad specijalno, ali nismo ni nekakvoj ratnoj nozi, niti smo sad nešto da se čujemo, pijemo kafu ili bilo šta, ali prosto smo u dobrim odnosima, okej. Pa da, kad smo bili da snijemo ti i ja njegov rođendan, Ana je bila na rođendanu. Jedan od drugara. Pa da, zato pitam da li su se izmirili prijateljski i ostalo. Kaži mi, šta misliš o ovoj situaciji koja se trenutno dešava sa Aleksandrom i šta je tu u pitanju? Neki kažu gluma, drugi kažu pa ona od uvek joj se sviđao Filip Car. Treći kažu ostavila je Dejana. Pa više ne znam ni šta kažu. Šta ti misliš kao neko ko poznaje oboje? Pa i meni isto tako svašta iskreno prolazi kroz glavu. Kad je to sve kretalo, mislila sam da je to namerno, da prosto želi devojka da bude u priči, da zna da je glavna priča prošle godine da su bili Dalila i Car, samim tim i Dejan. I onda nekako Dejan joj je napolju, ovde sad može da uhvati baš dobro priču, da bi momak koji je Dejanu već, mislim, i žen uzao. Mislim da je tu sve krenulo tako iz priče, a dobro se sećam da je ona u Zadruzi 4, ako se ne varam, da je bila ludo zaljubljena u Filipa i trčala za njim celu tu Zadrugu. Da su bili kratko zajedno, znam da je kasnije nastavljala ona da pokuša da obnovi taj kontakt. Sad mislim da je onda se tu sve pomešalo i reality i možda i se sada stvarno i dopao i nekako sve sad. Sad je verovatno izbunjena, sad kad je već stigla do ovde, zna verovatno i da je Dejan ostavio i to šta sad radi, da se povlači i dalje glumi ljubav sa Dejanom, mislim da ne ide. Pa ajde kada komentarišemo i njihov odnos, da prokomentarišemo i Milicu Veselinović i Cara. Kako ti deluje Milica ove sezone? A je samo prijateljstvo između Aleksandre i Milice? To je katastrofa. To prijateljstvo nije bilo iskreno ni prošle godine, zato što svi znamo da Aleksandra kada je ušla, nakon što je raskinula vezu sa Markom Ospakšićem, da se njoj sviđao Mensur. Milice i Mensur, okej, tad nisu bili zajedno, ali svakako njih dve su... Čim je Aleksandra ušla u vezu sa Dejanom, odjednom postale najbolje drugarice, a svi znamo koliko se ovoj devojci sviđao, koliko se Aleksandri sviđao Mensur. I odmah sam ja videla da je to i neiskreno. One su nastavile da se druže i tek su u ovoj sezoni pokazale da im zapravo prijateljstvo nije pravo, da obe imaju neku korist i da su na kraju jedna pakostila i jedna druga katastrofalno. A kako ti deluje Milica generalno ovako, ako izuzmemo i Aleksandru i Cara kao igrač ove sezone? Toliko se ponižava da je to strašno.
ovo je katastrofa, ona ne može više. Prošle godine se ponižavala na svakako, ali ove godine da ona ide za kojim trećim momkom za redom i da ga moli. Marko, se htjela da bude s Markom Markovićem i to je stvarno izgledalo simpatično na početku, čak i on, izgledalo mi je stvarno i da se ona njemu sviđa. Nakon toga dečko onako otkači i ona trči za njim. Onda sa Bilalom isto nešto pokušala, on isto otkači i ona trčala za njim. Sad, a sa Filipom se tek sad maksimalno ponižava. Ja mislim da je ona toliko nisko pala da ona ne može više da padne. Ovo je stvarno katastrofa. Ja, da li si upućena možda, šta se izdešavalo između Milice i Filipa pre Zadruge 6? Pa ja smatram da su se oni vidjeli iskreno. Samo su se bili nikakvi tamo niti prijatelji, niti bilo šta. 100% su se vidjeli, bili u kombinaciji nekoj i to je to. I on kad je ušao, ona je tu zaljubljenost sa Marka odjednom prebacila na njega, okješala se sada njega i Milica juri priču. Prošle godine ona je dobro znala ko je Mensur, uhvatila je baš dobru priču, hvata sad i ove godine, bori se prosto devojka na taj neki svoj način. Ajde, moramo da te pitamo i za nekoga još sa kim si delila prostor u Beloj kući, to je Sanja Grujić. Vi ste dobre drugarice, htele ste čak i duet da snimite, malo da se našalimo, ako se setimo, narod pita. Kako ti deluje Sanja? Eto, mnogo ljudi je promenilo mišljenje o njoj. Jeste, jako mi je žao stvarno kada je gledam, kada je ljudi napadaju, kada je pričaju sve i svašta. Mislim, ljudi toliko preuveličavaju naprave od nekih, mislim, lupam sad, gledala sam klip da su pričali da su sretali i mene i nju po beogradskim splavovima, ne znam nija šta. Mislim da baš pokušavaju ove godine da je spuste. Ona je u vezi, prosto mislim da žele da je uzdrmaju u vezu pa i nju samu, a ona se stvarno malo u tome pogubila i jako mi je žao. Kako ti se dopada njen momak? Marko? Pa, ne znam, mislim da nije njen tip. Ne ide mi nekako uz nju i ne znam. Nije mutan mi malo, ne mogu ni da ga pročitam. Lepo. Dobro. Ne znam, onako kad ga vidim, ne mogu da pročitam šta dečko smera. Ja bih ovdje stavila neku malu, u stvari stavila bi tri tačkice da pogledamo još šta se dešavalo u Zadruzi i onda kada se vratimo u studiju da te opet uključimo da nam malo pričaš i o tvom životu, jel može? Može, dogovoreno. Idemo na naredni pregled dana. Idemo na naredni pregled dana. Prvi put. Ako može, re? Dođem spavat u krevet. Kako mislim? Pa ne možeš da spavaš kod mene, Filipe, prije si normalno. Što? Tebi se, tebe, kako si rekao, tebe, sama neće da se spavlja, to ti jasno. Nije o tom spavlja. To bi ti mirišao da ga obrazi uvijek. Ne, ajde, ne to. Filipe. Što si? Šta se sprdaš sam? Ne sprdam se. Sprdaš se, Filip? Ne sprdam se. Ne mi se, gledaj mene da pričaš sam. Mogu da spavati kod tebe. Okej, lezi, ali ja neću se ne... Šta se spavam? Mogu da spavati ili ne mogu? Možeš, ali ja neću da spavam. Šta neću da spavati? Ti spavaj kod mene u krevetu, ja ću biti na garnituru. Ma, pa šta ću tako, pa neću odeći sam i da imam spavati onda. Ja mogu da spavati ili ne mogu? Ali, Filipe, znaš da ću ja biti opet ponižena? Ti samo sebe možeš poniziti. Kako? Svojim ponižem. Ja zbog svog poniženja i zbog nekog poštovanja, ja ne želim sutra da idem na rođendan. Što pričaš za mene? Ja sutra ne idem na rođendan iz poštovanja prema sebi. Ne idem na taj rođendan. Pa, samo što se to ne primetio. Od kada si odlučila to pokazivati šatra poštovanja? Preključe. Preključe? Da. Juče sam vidio pričake i večeras, što ti meni pričaš, večeras priča u garderoberu. Pa, nisam ti rekla, on je meni pričao, pitao me, trebam da te molim da mi čestitaš rođendan. I ti se počela smijati? Ne. Ja te vidio odavde gledao u garderoberu. Vidjela sam da ti gledaš. Ja te vidio. Pa ja sam vidjela da ti gledaš. Ja vas sve vidim.
Ja se vidim kroz zidova što radite. Znam da mene vidiš kroz zidova. Pa svakoga. Mene. Svakoga. Mene. Svakog. Mene. Svakog. Mene. Svakog. Ja te vidim u garderoberu što radim. Ne, i slušaj, i onda sam mi rekla, Marko, srećan ti rođendan, želim ti sve najlepše, i rekao, trebam sutra da te nosim na rođendan, ja sam rekla ne, i to sam rekla i na radiju, da ne želim da budem povezana sa dvojicom muškaraca, i to je to. Danas ne. Jučer, kad? Stvarno ne. Kad ste se... Isto u subotu, isto si video na žurci šta se desilo. Ne, si video na žurci šta se desilo. Na vrati. Kad sam, ja sam bila, izlazim i on prilazi i kaže poljubac i ja sam ovako se izmakla i ti si pošto dobro bio si pija, ne sjećaš se. I nisam htjela da poljubim i on se nadrhao zbog toga. I ovako me zagrlio i rekao ajde poljubi me i ovo je uradio i ja sam samo izmakla i izašla ispred. Čokačka sam. Eto. Poljubo. I ne znaš što da poštuješ. Mogu te ja poljubiti? Izvoli. U usta. Ako smo u vezi. Ajde, bijaš. Ajde, bijaš. Je ti stvarno prije druženja? Ajde. Ajde. Ajde, odi spavaj. Ajde. Ajde. Išto mi požaradi, lako. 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 Kako? Lako. Lako noći. Tako. A ne. Mislila sam da sedneš kod mene. Gdje kod tebe da sedne? Kod mene, kod mene. Ajde, doću, ajde. Nećeš, ne moram ti. Tako si rekao jedno večer i čekala sam te. Doću. Splašim se da nećeš. Tako si rekao jedno večer, onda si do 9 bio. Ne budem došao vidi da li ima neko drugi da doće. A mene niko drugi ne interesuje. No, znam. Osam i 24.
12:44. Tebe najviše uništilo to drugarstvo sa Aleksandrom, i to te napravilo najcrnjom, i to tvoje ćutanje što ništa nisi raščistila. Pa ja nisam htjela da je kanalim, ja ću pre sebe da trpim da me vređate, da me mažete govnima, ali neću ja prva nekog u kanal. Ja sam zato rekla, ne zbog Filipa, stvarno ne zbog Filipa, nego hoću sad da ispričam ako si već sebe na neki način sama. Znači, nije ono veče kad si se potukla s Majom, kad smo izašli napolje s tobom, ti si uhvatila za ruke, reka se da ne možeš da izdržiš, da ćeš da ispričaš i sećaš. Ma ja sam to davno rekla, razumeš, ali sad mislim da je stvarno nije zbog Filipa, nego jednostavno ako si se već sam u sebe na neki način, razumeš, degradirala, ja sad lagano to mogu da ispričam, bar meni da bude lakše. Tako do je, sam, i možda ljudi promene mišlje o tebi. Do sad sam ćutala zato što ne želim da ja budem ta koja će tebe da ovde u kanali. Ako si već sam u sebe, što onda ne bih ispričala sebi da lakše da ja mogu mirnije da zaspim. To nije neka stvar wow, to su neke sitnice koje su možda, da sam rekla odmah, možda ne bi bile dobre po nju. Sad je to mala beba za sve ovo. Vratili smo se nazad, pogledali smo šta se još to dešavalo tokom protekle nedelje i šta bi prokomentarisala? Pre bi prokomentarisala ovo što je Ana pričala i hteli smo sada da je uključimo, ali ja ipak predlažem da nešto mi klimaš. Sanja mi klima glavu, ja sad gledam šta mi klima. Mislila sam da uključimo Anu posle sledećeg pregleda. Ne znam da li je tu, da li nas čeka. Može posle pregleda, da. Posle pregleda dana. Dana. Hajde onda i vi zovite na 0677 300 300 i vas ćemo uključivati, tako da lagano možemo da idemo odmah i na sledeći. Pa možemo, zato što, kažem ti, mnogo toga se izdešavalo u jučerašnjem danu, ja sam i dalje pod utiskom, tako da hajmo brzo jer i mene zanimaju neki sitni detalji koje sam ja slučajno možda pa predvidjela. Pre nego što pročitam pismo, samo ću vam oduzeti minut vremena. Dejane Zoro, voli vas majka najviše na svetu. Pozdravite mi Priju i Elu i ostatak porodice, snajka moja najbolja na svetu. Ilija, sine, srećan ti rođendan. Proslavi sa svojim drugarima i sa Dejanom, i Zorom, i kumovima, i prijateljima našim. Žao mi što nismo skupa. Neka ti Bog, Gospod, podari zdravlje, sreću i dug život. I hvala vam što ste uz mene uvek, što me štitite. I hvala vam što ste postali i odrasli ljudi kakve sam ja želela, dobri, radni, časni i pošteni, i vi ste moje najveće bogatstvo. Hvala vam, hvala. Marko, sreća ti je rođendan. Kaže, dragi Marko, veliki šef, ti čestita rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i naravno što više dana provedenih u zadruzi. Proslava rođendana će se održati u Dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Pozdrav veliki šef. Pozdrav veliki šef. Hvala. 13:48. Pa ne razumijem, šta ti? Ne kapiram. Dobro, Ljuči, te pitaš što je splakala. A ti posle... Ne zanimaš medicini, ljudi ni niko više. Da, ali znaš kako djeluješ, što plačeš? Baš mi briga kako djeluješ.
vamo dolazim. Ajde. Skloni mi se, neću, pusti me, skloni mi se, neću, pusti me, nemoj da me vučeš, neću. Nećeš pričat sa mnom? Ne. A sad si ljuta, sad bez veze glumiš tu, ne razumijem. U čemu je problem tvoj? Ti si problem. Šta? Čime? Neću više da trpim tvoj pritisak. Koji pritisak? Zašto? Zbog čega ti je pritisak? Šta ja tražim od tebe? Koji ti ja, šta ti ja imamo u našem odnosu? Koliko stvari? Nemam više koliko ništa. Stvari? Jel poštuješ ti te stvari? Jel ih poštuješ? Nemam više ništa. Pa jel ih poštuješ te što smo imali, eto? Jel ih poštuješ? Rekla sam ti šta sam imala. Ma šta ti je čovječe priča normalno, nemoj mi smizdriti to koliko... Normalno pričam, neću više da budem za tobi jer ne mogu da podnesem tvoje ponašanje i tvoj pritisak. Dobro, onda idi... Neću da idem. Idi čovječe na rođendan. Jesam ti rekao da ne ideš na rođendan? Jesam ti ja rekao da ne ideš? Jeli? Jesam ti rekao? Pitam te. Jeli? Što ne odgovoriš sad? Jel? Šta si mi rekao ispred tamo? Da šta si mi rekao tamo ispred? Šta? Kako sam mogla pomisliti uopšte da idem na rođendan? Kad? U kom momentu sam ti to rekao? Kad? U kom momentu? Jel? Ne zanimaš me. A, ne zanimam te, aha? Ne. Prije kad si se krenula vraćati, kad si krenula na rođendan pa si krenula da se vraćaš, onda sam ti rekao, ne znam što se vraćaš sad, otkud tu uopšte ideja da pomisliš da ideš pa se sad vraćaš, ne razumijem, kad si već došla do dubioze. Samo sam ti to rekao. Joj, baš teško, teška situacija. Nisi imala nikad težu situaciju. Sad ću ja malo da budim ti. Mene. Mene. Ti meni zabrani da gdje ja... Hoćeš opet da lobim i da ludim, skloni mi se. Ne možeš ti meni zabrani gdje da ja... Mogu. Znači mi se skloniš. Ne možeš. Skloni mi se. Pa niha tebi. Skloni mi se. Jel ja... Ideš za mnom, skloni mi se. Kad ti ideš za mnom, jel ja lomim? Samo par pitanja nam odgovoriš. Ni na jedno. Jedno samo jedno. Ni na jedno, više nemamo samo jedno. Više nemamo o čemu da pričam sa tobom. Dobro. Samo sam ti jedno htio pitanje postaviti. Neću ništa da mi postaviš. Ali ne, bez svađe bilo kakve. Znaš koliko tebi snage treba. Skloni mi se. Jedno pitanje. Neću da pričam sa tobom. Rekla sam ti da smo završili. Šta sam ti uradio? Šta sam ti uradio? To reci šta sam ti uradio. Aj reci šta sam ti uradio. Skloni se, skloni se. A što ne kažeš šta sam ti... Rekla sam ti malo pre, neću više da te trpim i tvoj pritisak i da me pustiš. A šta sam ti uradio? Jel, što ne kažeš? Da, rekao sam to, otkud ti ideja, na kraju kad si se vratila, otkud ti ideja da uopšte ideš na rođendan? Sasvim normalno pitanje. Otkud tebi ideja uopšte da pomisliš da ideš na rođendan? To je za mene normalno pitanje. Zašto? Hoćeš da ti kažem zašto? Momak koji već 2 mjeseca izjavljuje da si molila njega da... Izvini što moram tako da kažem. Malo mi nelogično da pomisliš da ideš na rođendan, a da nisi pričala sa svojim dečkom o tom. To je samo moj stav. Ako je to nenormalno, onda sam ja najveći bolestnik. Bio i on na mom rođendanu. Molim? Bio i on na mom rođendanu. Da, u tom momentu kad si ga mo... što je on izjavljivo. Ti si čutala, ne znam ko dobro. Ne, nemoj da me sobrećeš. Evo, ja nisam bio na tvom rođendanu, pa šta je, ne bi ni došla na, ni ti na moj, jel? Ne. Pa ne bi sad, ali da sam te pitao, sinoć došla bi. Ja ti ne bi ni rekao da ne ideš na rođendan. Nego sam jednostavno očekivao da ćeš sa mnom propričat vezano za te stvari. Probaj tu sad svi da te vidi kako plačeš i... Mene. Da. Slučajno maska... Da se vidi to. Slučajno. Leone, evo! Ja, ti! Si normalno, nemoj bacat na mene, budalo. Mene ako si posjećeš ili nešto, znaš šta će biti. Ne, vjeruj. Na mene nemoj bacati, ja sam imao psihopate takve, to meni više ne treba. Sve možeš liječiti, ma što ovo što vidiš? Dajete li ja... Čekaj, vidiš da joj je teško da plače, pogledaj. Nemoj. A nemoj, Anita! Anita! Pa šta ti je? Šta te toliko iznerviralo?
Evo nas nazad, ukoliko ste se sada uključili, gledate emisiju Pitam za druga na Red televiziji. Mi smo emisija koja se bavi zadrugom. Svakoga dana idemo od 20 časova do 23. Uživo možete da komunicirate sa nama ukoliko zovite na 067-7300-300. U našoj emisiji možete da vidite sve ono najbitnije što se desilo u danu iza nas. Ne samo to, u našoj emisiji možete... Možete da vidite, izvini, moram da te prekinem. Možete da vidite Anu Radulović u pidžami sa šoljom čaja kako uživa, kako uživa u ovoj nedeljnoj emisiji Od kuće. Nije nedeljna, petak je, ali... Zvina, petak. Da. Ali dobro je da si to rekla zato što, nadovezat ću se, mi smo emisija opuštena, zabavna, šaljivog karaktera. Kod nas kada dođu gosti osjećaju se i svaki put svako od gosti je rekao da se osjeća kao kod kuće. Da. Nije pidžama, ali ako mislite da je pidžama, neka bude tako. Zato što ja se ovdje osjećam kao kod kuće i smatram koliko dugo radim ovu emisiju, a i ti si već toliko dugo dovoljno da se osjećamo kao da smo kod kuće. Ej, ispričala sam se ja sad sama sa sobom. Da li ti znaš da ja kad sednem u auto, da moj telefon prepoznaje... Koji imaš dva? Oba telefona. I pokazuje mi, kad sam kući, pokazuje mi put do studija, znači do Pinka. I pokazuje mi put do kuće kada odem sa posla, kad krenem kući. Zato što ideš samo u kuće posla. Pa da. I da se nadovežem, kada sam krenula da pričam šta sve kod nas u emisiji možete da vidite, uglavnom nam dolaze i gosti koji su bili u zadruzi ili su usko povezani sa nekim koji je u zadruzi, a nedeljom se trudimo da uzmemo intervju od porodice, od nekog koji je trenutno tamo. Ajde sada malo da popričamo i sa nekim ko nas je pozvao, 067-7300-300. Halo, dobroveče, poželi ćemo kome? Halo, halo? Halo, halo, da li se možda čujemo? Možda misle da još pričam sama sa zovom. Halo, dobroveče! Verovatno je pukla. Znamo da ste tu, samo recite halo, dobroveče. Neće da pričam da. Sama sada. Možda želite Ani da se javite, a meni ne. Kaže Ana nešto. Sam ja i halo. Halo, halo. Pa neću više da kažem halo. Ana je ljuta. Šalim se. Nešto se desilo, režija će svakako to da sredi. Hoću taman da te pitam dok ne uspostavimo opet liniju. Kako ti deluju Zola i Anita? Evo sad da se ovaj pregled dana završava upravo sa njima. Koliko su iskreni? Ko se tu stvarno zaljubio? Poslije da se odgovori na tvoje pitanje koleginice. Prvo da ugostimo nekog od naših divnih gledalaca, tako da 067-7300-300, ko je sa nama večeras? Dobro večer, Dejan Vasiljević ovdje, poštovanje. Dobro večer, Dejane, kako ste? Dobro sam, kako ste vi? Mi odlično. Na samom početku recite nam za koji highlight glasate? Za broj 2. Za broj 2? Zbog čega? U pozitivnom ili negativnom? Pa ima i negativnih komentara, ima i pozitivno svađe i ono, nije baš... Ko mi je tu najviše privukao pažnje? Aleks, Milica ili Car? Pa trenutno Milica mi je više privukla pažnje zbog plakanja, gađanja i svađe ili nemoj da mi prilaziš i tako dalje. U zadruzi, pardon. A kako vam se dopada njeno učešće ove godine za razliku od prošlog? Pa ove godine je dosta bolje učešće od prošli put i dosta više nju pratim sada i ovih dosta učesnika kao Ivana, Miljanu i još dosta njih za razliku od prethodne zadruge. Eto kad smo kod Ivana i Miljane, kako vam se čini ta situacija sa malim Željkom, Bebicom, Marijom, pa eto tu je i Zola? Pa kako da kažem... Nije nešto baš, ono, kako da kažem, ne čini mi se nešto baš sjajno s tim. Dejane, ili imate favorita? Pa favoriti su mi Miljana i Ivan. Miljana i Ivan? Kako, to je kao nebo i zemlja. Ali čekajte, evo da dođu Miljana i Ivan da budu u duelu pred sam kraj zadruge i da morate da nekome date prvo mesto, a nekome drugo, ko bi bio na prvom mestu? Pa na prvom mestu Ivan.
Ivan, dobro. Zašto biste... U stvari, ajde ovako. Zašto su vam baš oni favoriti? Šta to volite kod Miljane, a šta to volite kod Ivana? Pa, kod Miljane Kulić, ono, kako kažem, malo njenu, ovaj... Malo neko njeno bezobrazno i to, ono, kako da objasnim. Njeno ludilo. Da, njeno ludilo. Dobro. A Ivan, što se tiče Ivana, baš ono, kako da kažem, on više nešto ne da zapravo da je on, iskreno, izbjegava dosta toga da je neko nešto u pravu što je on uradio, ipak to podržavam. Dejane, ja sam htjela da vas pitam, eto, ova nedelja se približava kraju i uskoro ćemo imati od ponedeljka i novog vođu. Koga biste vi postavili za potrčke sljedeće nedelje? Za sljedeću nedelju, pa ne znam, može Miljana i Ivan, na primjer, da potrčke sljedeću nedelju. Dobro, dobro. Hvala vam puno što ste se javili i pozdravljamo vas i zovite nas nekom drugom prilikom ponovo. Hvala vama puno, želim vam sve najbolje i prelepe voditeljke. Hvala, prijetno. Hvala, također. Ja mislim da mi imamo još jedno uključenje, ako nije pukla veza. Halo, halo, dobro večer, ko je sa nama? Dobro večer. Dobro večer. Da li me čujete? Naravno. Ja malo slabije. Molim vas da režija to malo sada sredi da bih vas čula dobro. Želim prvo vas dve dame da puno pozdravim. Veliki pozdrav i za vas. Volim što je Sanja Riđe. Ta boja ima jednu specifiknu dobru osobinu kod ljudi. Jel, koju? Riđa. Da. Ovo kako je ofarbano sada. Dobro, kako me opisuje sad ova boja? Nisam da se razumela. Kažem, kako me opisuje sad ova boja? Ta boja vas opisuje jako dobro. I plemenitu osobu. Hvala. Recite mi na... Tu boju kose mogu da nose samo prirodno ili ljudi kojima to odgovara obliku lice. Hvala na tim komplimentima. Izvini što ti govorim ti, jer imam dosta godina. Slobodno. Ja se ne žalim i ne bunim. Recite nam na samom početku... Sada bih rekla za ovu Sanju. Za Grujić? Da, da li ste čitala knjigu Mnoga lica Marije Magdalene? Ja nisam. Ne. Sigurno. E, da ste došli do te knjige, sve bi vam bilo jasno. A možete da nam ukratko kažete zašto? Morate da odete i da ih kupite. Ja hoću. Mogu ću vam pomoći u vašem poslu. Dobro. Da li želite vi da prokomentarišete iz vašeg ugla Sanju Grujić, bar ukratko? Pa ona toliko glumata da to više nije normalno, nije prirodno, nije ženstveno, nije mnogo što ima što bi je čovjek mogao da zameri. A jel ste to mislili i prošle sezone? Molim? Da li ste to mislili o njoj i prošle sezone? Ne, a prošle sezone ona je kupovala, uslovno rečeno, situacije da bi mogla sada isprimeniti. Dobro. Ko vam se dopada ove sezone? Koga biste izdvojili kao nekog ko može da vam bude možda čak i favorit za pobedu? Matora. Matora? Da. Zašto baš ona? Matoru ja jako dugo znam. Jako mnogo. I kad se prvi put pojavila na onoj drugoj televiziji, to je retko dobra osoba. Ali ima neke zvrke u glavi pa ide drugim putem. A recite mi, kako vam se onda čini Matora u ovoj sezoni? Mnogo bolje nego u prethodnoj. Da. Eto, sad je u nekoj priči sa Palčicom, tu je i Sofija Una. Palčica je dete koje treba da ode na neko vaspitanje da se dovede u reč. A Sofija Una? Njoj, ona je toliko bleda da nema reči. Bleda, bezlična. Da li postoji još nešto što želite da prokomentarišete? Pa ne znam šta bih rekla o Aleksandri i Filipu. Oni nisu sad prvi put zajedno, oni su već bili i tako dalje. Kad su prvi put ušli mi dvoje u zadrugu, oni su bili zajedno kratko vreme, pa tu došlo do nekog nesporazuma i tako dalje. Tako da čak Aleksandra ga gazela kamenom.
A da li dalje postoje emocija ta između njih dvoje? Ne, ne. To je samo igra. Dobro, vidjet ćemo šta će sve da se izdešava između njih dvoje. Hvala vam puno što ste pozvali i ostanite uz Red televiziju i zovete nekom drugom prilikom. Hvala vama, lepe ste. Ja bih samo Ani rekla da malo skrati kosu da napravi ženstvenijom. Ljubi mnogo lepše. Hvala vam svakako i pozdravljamo vas i ljubimo vas puno. I eto, nadamo se da ćemo se čuti sa vama opet. Da. Da. Ko ćemo lagano dalje? Da, možemo lagano. Eto, mi kad nemamo goste, mi kasnimo. Idemo da vidimo šta se još dešavalo u Zadruzi i brzo smo nazad tu. Dobar dan ispred komisije za prijem kućica. U ime Drka kućice primite ovaj mali skromni poklon da mi džaba nismo zidali, vidjeli, gidili, gadili i da vi ste vi džaba one vaše stvari radili. Mali skromni poklon našeg kolektiva Drka kućice, izvolite. Hvala lijepo, iz Australije stigo. Malo kasni, gori imate, otvorite, pogledajte. Ali tebe nema, nemaš potrebe da zaviruješ. Ljudi, dobila si ti matine sa Marko. Kad budu stigle šerpe iz drvete, bit ćeš na njima. Peca, daj mi, idi to nas. Anita, uzmi za ruku, podrži je. Anita. Znaš, Milice, jedna slika kao da se drži. Izdrži, comi. Tresu ti se. Izdrži, comi. Gdje suze je postala, vidi. Ukrijem suzu u izdajicu, ko da se u njoj piše. Maro, glupo što nisi došla na rođendan da vam laviti. Baš glupo. A rekla sam ti još sinoć. Što si mi rekla? Šta? Pa nije problem, nego jednostavno neću bezpredno da bude nja kriva. Znaš i sam kako se sve pomoći na mene. Kako je vezano, ređeš mrozim, što? Znači, svi treba da treba, neću, što treba da mrozim? Ali neće, tebi isto, ti si muško. Bez obzira, to si ne gleda. Znaš kako je sad situacija. Trebala si da dođeš. Izvini. Ni izvini, nego glupo je. Svataš, meni je lično glupo, zašto ne dođeš? Svako je došao ti da ne dođeš, kapiram, zašto? Ja znam da sam prva trebala tamo da budem. Kapiraš od svih ovih ljudi ovdje. Trebalo si, da. Glupo što nisi došla. Izvini. Ali to ne znači da ti nećeš kod mene doći. Pa ne znači, ali opet će to mogu kažem glupo mene da dođem. Nema potrebe tebi da bude glupo. Ja sam sad u takvoj situaciji da je katastrofa meni kao meni. Sa par strana. Ja sam loša. Jer je glupo što nije bilo na rođendan? Da. Svi su mene se već okrivili za to. Ali ti kažem, sad u takvoj sam situaciji da se sve gleda. Sve. Ali ne znači da ti nećeš biti kod mene. Dobro. Mađi mi je dobar da ide. Pavo, uradi. Mi smo se posaljao. Nije prekratko mi je dao. A da je pa, gdje se bije sam? Da li si realna da se onako jutro sponižavaš i preklinješ cara da budete u vezi? Jutros? Da. Jutros uopšte nije. Dobar dan Ivana, dobar dan svim gledalcima.
Dobro, možda pitanje od juče, to ste valjda naučili da ter, da, terminologija tog tipa. Pa dobro, ovaj, ako se, da. Nisi ga svako jutro valjda molila pa da... Pa nisam, zato mi je i čudno. To jutro kad jesi, pričaj o tom. Pa da, pričali smo, ja sam pogrešila u jednoj situaciji gdje on rekao da mi prekidamo komunikaciju. Bilo mi je krivo zbog toga i rekla sam da je to bio eto, inat, da sam pogrešila i da ne želim da se tek tako prekine. Mm-hmm. I to je to. Mm-hmm. Jutros ne vezano ušte za to. Najviše mrzim kad se nešto forsira bespotrebno. A što ti forsiraš s njim? Upravo i konstantno forsirate to kako ja ne odustajem, kako sam ja ovo, kako ono. Da, ali ovdje se konstantno nešto potencira. Pustite me da radim šta hoću. E tako reci, to je odgovor. Radim šta hoću, pustite me. Da, da, da. Potencira, upodim. Ne obraćam sad tebi, ne pričam tebi, nego gledam tebi. Nek me košta koliko god. E, to je odgovor. Radim šta ja hoću. E, to je već nešto onda. Ali da se ja suzdržam, da se meni gleda. Da ću ja ovo, da ću ja da imam komunikaciju. Hvala Bogu. E tako stani iza toga što radiš. Stojim iza svega što radim i što radim i što ne radim i šta vam smete, šta vam ne smeta. Došla sam ovdje sama i mogu da radim šta hoću. Nisam povela ni dečka, ni mamu, ni tatu, ni sestru, sama sam. I to je sve. Ali nisam krivo da ćeš da mu dokažeš da ti on jedina ovdje simpatija. Da, kada smo pričali u subotu, rekla sam. Znači jeste, upravo sam. Stalno se s nekim danima ona, ne u subotu, jutros. Jutros, evo Mikica je bio, ja kažem, evo bio si i ti rodni. Ja kažem, nije bitno ovo ono, ne, ja ću tebi dokazati, ti si se za... Nije tako kako ispada, da si dao šansu, da daš šansu, ja ću tebi pogledati. I onda dođe ovdje za crnište, ja ju ne mogu ozbiljno shvatiti. Ona da stane ovdje za stolom i kaže, zanima me Marko Marković, ne zanima me Filip Car. Evo, nek ne budem ja. Dokazat ću Marku Markoviću svojim ponašanjem vjernost, lojalnost, poštovanje i ljubav. Svojim ponašanjem i svojim... E onda će te neko uzeti za zbilju, nebitno da li karikiram. Prvi, da li se radi ja sam ti ovdje reći, stani, slučaj, imaš 19 godina. A nisi nešto hiperinteligentna. Da li se radi o njemu, meni, bebici, ovom, onom, nebitno je. Znači, moraš biti jasna i glasna kako nasamo. Ja ovako pomislim da ona za stolom ima jednu priču, s njim drugu priču, sa mnom treću, s prijateljicama četvrtu. Pa gdje upali? I svakdje malo pobaca i onda više ne zna gdje je bacila koju minu, razumiješ? Ne, meni je ista priča. Kako ista kad ti meni kažeš? Lepo, ista priča. Meni i za stolom kažeš totalnu razliku. Šta kažem? Ja sam ti jutro sol... I onda za stolom, onda kao hoće ona, on, Milica, da igra igru, da ostaje prostora. Ma kakvu igru da igram? Prvo ne želim da igram igru, drugo nisam sposobna da igram igru. Pa vidim da nisi sposobna, ali zato što nisi sposobna... Prvo neću, a onda nisam ni sposobna. Ne, ne znate. Ajde, čujemo tebe, Marko. Drži se jedne priče. Neću više ni jedne da se držim. Milica je jako naivna, ona ne umije da igra igru. Što se nasmeo kada je rekla da nije sposobna za igru? Zato što je ona jako naivna, neiskvarena. Ne znam kako da je definišem. A i ti si rekao ti si slobodan. Pre svega, ja to... Ne. Pre svega ja znam Marku da je Marko... I tekako ono mi je da igra igru to, možda priča nikome drugo. Da hoću prekidaću te, Marko! Možda nekoj djeci tamo ono do 10 godina. Pa vidiš da Marko. Ali ovim ljudima vjerovatno nikom. Ne možeš hoće da pričaš da ti ne umiješ. Nisam ni pokušala s ovim ljudima. Umiješ i tekako da igraš, samo pitanje ćeš ili nećeš. I vratili smo se nazad. Ja bih vam vrlo rado prenela kako je zapravo ovdje u studiju i režiji jako veselo, ali nažalost nisam u mogućnosti. Ali ono što mogu jeste da vam kažemo da odmah idemo na sljedeći pregled dana jer se juče svašta nešto još izdešavalo. Marija, mnogi misle ovo što ti hoćeš da kažeš, da ona nije vidjela zeleno svetlo kod cara, nije nego našla vidjela zeleno na zidi svetlo, da zato jeste. Je kao ve... Tako priča je, da je kao ve... Ljudi imaju pravo, kad dođi verna, a ne verujem da voli ljudi Bilala. Ljudi imaju pravo, ne. Ali ja svog dečka prevarila nisam, za razliku od drugih ovdje šta su sve radili. Nemaš sa kim, Maja. Niti ću ga, ima mogu da budem s kim hoću. Sa kim? Sa kim god hoću. Sa kim god hoću. Aj, kaži mi, ko će da bude s Majom? Pa ne možeš, on je rekao da neće. A sa kim bi mogla? Ko bi se ovo? U svakoj rečenici aludira na Aleksandru, pokazuje tamo, Mići govori Peridi
trebaš. Tako je. Ovo ono, aludiranje konstantno kroz pitanje za njenog momka i vezano za njenu vezu da spominje mene i Aleksandru. Ne znam čemu ima potrebu za to. Momak kad je tu mobiliziran, umjesto da mu se posveti, sad je shvatila da neke stvari. Znači, momak ti leži, u vezi si. Takva je situacija kakva je, prvu noć odmah odeš na žurku, ja dođem ovdje 40 puta, izlaziš iz kreveta da dolaziš na kauč. Za mene, kad ona kaže nisam ja ko druge, za mene ona svog momka prevarila 1000 puta kako sam ušao u kuću. Pa tako što je više puta ne samo dala povoda, nego pokazala, gledaoci nisu mutavi, značajno je pokazala što se tiče nekih stvari, pričala ovdje šta je pričala, ja na ništa se nisam obazirao, govorila Miljani Kulić ili nekom drugom da joj nije dobro radi mene, pokazivala, davala meni. To je sve za mene prevara. To je za mene prevara. Ideš sa svojom ženom, gledaš u druge ribe, motiraš i hoćeš biti s njima, one neće sa tobom i onda ju nisi prevario. Ivana, evo ovako. Da si teo da osvariš na garnituri i komunikaciju s njom, jel bi ona ušla? Ma joj, bilo ti. Da hoću sad osvario. Pričao Ivana sad prvo. Kažu da bi sad osvario da ovdje. Gledaj, Ivana, ja ju samo molim da u svojim izlaganjima ne aludira na druge ljude. Ja ću pričao što god ja budem želela. Ljudi. Šta god budem želala. Da li ona se ulovi toga? E, on je, zamisliti koji se sitnica ona ulovi. Ali on je rekao, on je spomenuo izlazak Novi Sad, on je spomenuo ovo, on je ušao, on je rekao, prva stvar, ja sam slobodan. Druga stvar, ja sam dao njoj do znanja, baš ono kad joj dam mrvicu i kad ona zagrize, da joj pokažem da me stvarno to ne zanima. Ivana, ja ju molim da ne spominje nju. Ako ona mene zamolila da ne spominjem Bilala i ne spominjem nju, ja to poštujem. Pošto Maja konstantno priča, eto, ja nisam izdajica, ja nisam nikoga prevarila, ja čekam svog dečka i konstantno mene spominje. Ja nju apsolutno ne komentarišem. Čak u par situacija sam bila na njenoj strani, a videla sam šta radi. Da, ona gleda Filipa, da, ona bi bila sa Filipom. Ako si gledala intervju kod Darka kada smo pričali šta mislim, hoće tu biti nešto između Filipa i Maje. Da, Filip želi, bilo bi tako, jesam, ja sam prodala svog dečka, ustala transparentno i rekla, ugasile mi se emocije, šta da radim, sviđa mi se neko drugi, tako je kako je. Bar sam iskreno rekla to. Ja ne razumem, ako nju zanima toliko bilo, zašto se ono obasira s tomu na mene što sam ja uradila? A ne ovo, a ti znaš o čemu ja pričam. Tako da veliki pozdrav za tebe. I to je to ti, znaš kako, vuk dlaku menja čudnika, da ne kažem nešto... Znači, sad je gore Aleksandra nego čovjek koji je najviše moguće isponižavao nju i njenog oca. Izgleda. Sad je gore Aleksandra koja je sa mnom nego Dejan koji joj se posrao u usta i njoj i njenom ocu. Sad je gore to, a tužbe su bile između Dejana, Takija i Maje i Dejan ih je razvalio. Ko Kante i sad joj je bolji Dejan nego... Ja nisam iz spora sveta, ni ja protiv Aleksandra, nemam ništa. Ali imam pravo da kažem svoje mišljenje. Ali svakom izlaganju pričaš o njoj. Ne obrećiš o meni. Ja nisam izdala dečka, ja nisam prodala dečka, ja nisam ovo jesu. Ali svako ne sad, ali jučer sam ostao. Ti si mene komentarisao, sad ja komentarišem tebe. Jesam, ja sam ustala i rekla, kada bude moja tema, podigneš ruku, kažeš Ivana, moje mišlje je tako, tako. Mislim da ti kvarno backa. Pa naravno, zato što je pitanje bilo da je njera, razumeš? I onda konstantno kažeš, vuk dlaku menja čudnika, da. To si na nju mislila. Ovo je Aleksandra, nije Aleksandra bila... Di ćeš veće prevare nego kad kažeš ja volim svog dečka najviše na svijetu, okreneš se i pukneš od smijeha. Onda uštipneš miču, kažeš, volim svog dečka, ja volim svog dečka. Ivana, i pratite. Gledali smešte kad ti kažu da voliš Bilala. Jednog trenutka kad za ruku nisam. Što mislim da ga pogledaš? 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 Ako je neko, znaš o čemu se radi? Ja pričam sad s tom, vidiš da mu se ne obraćam. S Aleksandrom mogu da komuniciram, sa njim ne. Vuk dlaku menja, ali čud nikada. Odveži konja, di si ga parkirala i nazad na ranč. Ne znam di je Tuga nestala. Ja ne znam što su oni ljubomori na moj styling. Evo Tuga. Vidite vi kako izgleda lepotica. Tako je. E, apropo, idemo dalje. Vidite tvoja devojka najviše na svetu. Nemoći do problema. I dragi, divni gledalci, vratili smo se nazad. Pogledali smo još jedan pregled dana.
Ja sam lepo rekla. Izvini. Sad ja mogu tebe da pitam. Malo pre je ovo bilo u highlightu, pitala si ti mene. E sad gledamo pregled dana i ja hoću da mi ti prokomentaržeš iz pregleda dana situaciju. Mogla si da ne pitaš kad završim uvodni deo. Ne, sad sam se setila. Prokomentariši mi, molim te, iz pregleda dana ovu situaciju sa Majom, Filipom i Aleksandrom. Pa ja sam ti to rekla na samom početku. Ma nisam ti ja to dobro čula. Pa nije, pa zdravo, sve me slušaš. Ako me nisi dobro slušala... Pogledaj na YouTube. Pogledaj na YouTube, to sam htjela da kažem stvarno. Da znaš da hoću. Da znaš da hoću. Pogledaj na našem YouTube kanalu. Ali, da kažem ti, drugari komentarišu kako je Maja ljubomorna što se on upustio u neki odnos sa Alex. Tako nije komentarisala kada je bilo sa Milicom ili ne znam s kim se još... A šta misliš zašto? Čekaj, zašto je sa Milicom nije toliko smetalo s Alex Dajel? Misliš da je s Alex iskrenije ili ona možda manje voli Alex? Pa njih dve su generalno imale sukob od samog početka ove sezone, a naravno i prošle, jer je tu bio i Janjuš i Car u četvorci i one od tada imaju tu neku netrpeljivost. I naravno, rivalke su opasne prvenstveno što i Aleksandra imala je, ne znam da li ima i dalje, ali vidim po komentarima da je sad baš napravila haos od svog života, podršku. I možda su mnogi zadrugari na samom početku toliko napadali Aleksandru, a sad su i dočekali da nešto napravi, da bi mogli da je bilo što zamere. I sad svako komentarisanje Aleksandre mora da se produvuče i Dejan, da je ona nešto, kao što su sad rekli u pregledu, zeznula, ostavila, da ne kažem neke druge reči koje oni koriste u svađama, ali... Ne znam, vidjet ćemo. Da kažem, danas sam baš ispratila na radiju kod Ivana Marinkovića da se pokajala. Jer on ide od jedne do druge, a njoj to ne treba. Rekla je, ostavila sam nekog ko me poštovao i bila sam mu jedina. Da ja doživljavam da on bude u krevetu kod Milice pa dođe kod mene, ja to ne želim. Pa tek ćemo mi imati da gledamo gdje će sve Filip biti, bar ja tako mislim. Ali hajde da dužni smo ostali da objasnimo da smo htjeli da uključujemo Anu opet, ali da je Ana nedostupna sve vreme. Iskupila punjač za telefon. Nedostupna je sve vreme, ne znamo šta se desilo, tako da hajde mi da idemo i na sljedeći pregled dana pa se možda uključi telefon umeđu vremenu pa nastavimo. Imamo priču sa njom. Osamnaest i devetnaest. Jel tako? Jel tako? Jel tako? Ja sam plašim da mi ovdje zbije. Ujebote. Peco! Je to? Pomenu cigaru, hoćeš. Jesi retardiran sad? Ja vam ne zbije u kogu sve. Mamu, mami! Sve cašu, ma... Smiri se, pusti ga... Sprdao se! Ti znaš da ću da ga udari, čovjek čača. Zoli, ne, sprdao se, Anđela, šta ti je? Šta se sprdao sa mnom tako? Nemoj da me udara i da me provocira, razumeš? Nemoj to da radim! Već ona misli da sam ja, 19:38. Zodijak je osolio po meni i njoj. S pravom, sigurno. Samo izvadio strojnicu i prrrr, dva, tri šanžera po nogama. Ja nisam i pričao što je o tom, a meni je dovoljno da te pogledam u oči, ja znam kakva je situacija. Situacija je gusta. A slušaj ovo, druži. A može se spasiti situacija. Ja ne volim što se tebe ovo dešava. Iskreno, ne volim. A ne volim ni njoj, ali prvenstveno tebe. Znaš ko ti voli jedinu ovu situaciju? Dakica ti slavi ovu situaciju. Pa da. Dakici ti ovo bomba. Zato što znam da ti čeka i ti žak i realiti i sve, ali dobro, ajde ti izrećeš ti to. I gore si iznosio. Ali šta ćeš sad, druži? Meni najgore što... Meni je lako za mene. Ja sam rekao dobro njima ovdje. Ja nisam naučio biti neko ko je naš, ono, dobar Filip. Ja sam navikla na to. Ja sam navikao da sam loš, da sam grozan, da sam negativan. Da po tebi ovo li mu nada. Da gledaju, a vidi smrad, šta je napravio ovo.
razumeš? Nego mi je ono zbog nje. Znaš li ti da ljud uvijek će biti... Ne mogu prebaciti preko usta krivo mi radi Dejana. To je bolesno da kažem, zato što radim već drugi put bljuvotinu. Razumiješ? Ali opet nekako nije... Vidiš da pazi, nisam naš još ono napravio stranje. Vidim, sad sam baš vidio da pazite. Pa poljubio me u obraz. Ja vidio sam, ne. A ja sam u obraz se poljubio, ali opet je... Ne da bi se daš. Moram... Dobro, razi mi si da spasim sebe. Zola, ovaj čovjek, Zola, vidi, ovo je takav muljator. On priča sad sa mnom, ovo priča, a znam i zašto priča, a znam i o čemu razmišlja i što planira sljedeće da uradi. Veruj mi, ja znam njega kako on diše. 1:52. Mama, prestani da pričaš sa idiotom koji jedva čeka priliku da te napadne da bi opravdao 2.500 honorara da napravi dva klipa, razumeš? Razumeš? Kao danas što skida devojku, njegova devojka mi se žali što skida devojku da je napravi ljubomor manđela i skida peškir da bi se zvao Aniti da mu polomi glavu, što ja opravdavam. Što ti preti mene sad žališ? Što ja opravdavam. Zato što je skinuo peškir devojci da isto... Ne peškir, nego prekrivač da bi napravio Anitu ljubomornu. Jer nema priču realitu. Ljubomora se da bili pa cara, razumeš? Čemu potreba na svog najboljeg prijatelja? Na svog najboljeg prijatelja, tako je. On je tata za tebe. Jeste. I tebi trebaju da se skidaju honorarije, spavaš i ne poštaš, a njegov džepić da se napuni. A zašto opet ti protiv mojih honorara? Njegov džepić da se napuni. A zašto opet ti? Ja tebi želim sve da zaradiš do posljednjeg eura. E, kako ti meni želiš i ja tebi? Evo, bose mi moji. Bose ti, da. Evo, tebi teško da se zakuneš. Aj se ti zakuni u nju da meni želiš. Tebi teško da se zakuneš. Aj se ti u nju zakuni. A ja volim da mi... Ne želim ti jer se poliran. Neki klip. A znam da mi ne želim. I napadaš. Ne napadam tebe, samo nju kad ustani. Samo nju kad ustani kad priča nerealno za njega, jer je protiv mene prethodne 3 godine sve najgore priča. Moja mama ovdje bila i da je prethodne 3 godine u svakoj situaciji tebe napadala i da ti nađeš sad novog momka, to jest da ja nađem novu djevojku i da ona sve opravdava kod te djevojke, a ta djevojka je evidentno 100 puta gora nego ti. Hoćeš da kažeš da si ja gora? Ne ti. Ne, nego da je bebica gori od njega. Kako bi se ti osjećala? Zlatan. Dobro, jeste. Bebica je za tebe. Jeste. Kurac mu je Zlatan. Dobro, jeste. Nekako znam. Da. Jasno mi. Da. Zato sam htjela da pokažem prvu patkicu za druge 6. Dobro, da svi padu ne, to ne, nećeš mene s tim iskompleksirati. Samo ti kažem zbog čega ja ustanem i nju prokomentašem. Kao što i ona ima pravo. Da napravi. Ti da napravi. Ona, to... ona i ja se ne slažem. Anita, ona ti da i bilo smo izolaciju tamo. Ma ne zanima me. Ga zajašeš. E, molim te samo... S ovim kukovima i s ovim nogama. Muškarac pravi, može da ga zajašeš, pa lepo. Razumeš? Ja a ovo, ovoliko, šta da radiš? Da rešiš noge ovoliko? Mirjam, šta ti je? Ne znam šta mi bi. Ne znam šta mi bi. Ja sam ga zavolila. Ne znam, vezala sam se za njega kao za brata. Nekako do kraja života će da me voli, evo sad ti kažem. Ne, ne. Tebe, tebe, nikad. Do kraja života. Nikad. Kao čoveka. Kao čoveka, da. A ne, mislim u ljubavnom smislu. Da, kao čoveka, da. Nema emocija. Kao čoveka. Znaš da nema emocije, da sam se vezala za njega ovako. I da mi nedostaje kao čovek, da mi je nedostajao. Kada sam videla kako je govno, kako preda mnom smišlja imena za decu i sve to što radi iznata me. To sam rekao za svaku, to su nju htjela isprovocirati, što se rekla to ti i ona. Rekao sam svaku djevojku koju bi imao u životu ili ženu u budućem narodnom periodu. Če se zove Miljana? Čerka. Ne, čerka će se zvati Ljubca. Jer kad se moja baba zakopavala na grobu, sam rekao, da pročito sam, to znaju ljudi koji su bili, rekao sam da će se Ljubca zvati. I Peki voli da se zove Ljubca. To sam rekao svakoj curi s kojom sam i uvijek. I u narednom... I u mjesec dana daješ imena za djecu. A muško ako bude zvaće se Tadija i Tadija i ostalo. Ja, no, da bi ona je pričala o muškim imenima, ja sam rekao Tadija je lijepo ime. Pozdrav za... Ti iskopira Tijanu, Tadija i Ljubica. Ne, rekao sam Tadija lijepo ime zato što... Aj, znaš, Nenade? Od Tolovića brat ima sina, zove se Tadija i to mi je prelijepo ime. A Ljubica sam rekao da će mi se zvati čerka, sam kim god bi imao. Sa kim god, ne, da li to? Ako imaš dve čerke, jedna Ljubica, jedna Miljana. Da nisi momak, Miljane Kulić. Nijedna ti, ja digla sam ti cenu, tvoja dobra vila, bila sam ja. Kad bih znala kakva sam budala, da. Ti nikad nećeš reći hvala mi. Ko može to da voli? Pogledaj. Ti do kraja života, pa nikada, ti ćeš do kraja života. Nikada, nikada. Svako voli danas krut, pa lepo. Ovako do kraja, šta ti da jes na spidu, šta ti je, druže? Pa, razumeš? Ej, bre! Da, ne smiješ to ni kao špagu da kreniraš. Da. Da. E, vidi, ti do kraja života. Da bi došao do tog... Do kraja života. Da bi došao do tog...
Ovo lepo, malo raširam nogice. Miljana bre! Ne pa kažem, šta je on umislio, šta je on umislio? I dobro veče! Vratili smo se... Odahnula sam ja, odahnula si ti i nismo znali ko je će, ali eto, vratili smo se nazad, to je najbitnije. Kako si zastala, tela si nešto me pitaš ili? Ne, samo te gledam koliko si lepa. Hvala, draga koleginici, ti si isto. Zahvaljujem. Šta bi prokomentarisali ovdje? Evo, gledali smo opet situaciju Miljana, Zola, Bebica i Marija i eto... Uvek mi je simpatično njih da slušam. Ja mislim i ti koja si imala, eto da kažemo, velike svađe i da, slobodno mogu kažem, probleme sa njima, nekako kada gledaš ovo, isključiš se iz tih problema jer je stvarno smješna situacija. Tu sedi Bebica, stoji i sluša što oni pričaju. Zola se pravda što je rekao kako će mu se zvati žensko dete. Marija priča, Bebici, jesi čuo kako će se zvati. Miljana tu nešto demonstrira, stvarno je smješno. Pa znaš kako jeste, sam imala probleme i sve to, ali to rešava sud, to rešava advokat, a ovo su već novonastale situacije gdje ja moram da pratim, ali iskreno ti kažem, meni je zanimljivo, jer pogotovo kada se Miljana prebaci u neki reality mod i smijela sam se baš pre neki dan kada sam vidjela da Miljana baca neku foru Ivanu da budu kao zajedno da probaju, da imaju devojčicu. I neko koji počne da se šali na taj račun, ali nikad se ne zna što nosi dan, što nosi noć. Ali mislim da definitivno ni dan ni noć ne nose to da se Miljana i Ivan Marinković opet spoje. Pa ja nisam mislila ni za Filipa i Aleksandru da će se spojiti, pa eto, desilo se. Dobro, do duše ima istinu. Nikad ne reci nikad. Da. Eto, približila se i ta nova godina i jedva čekam da vidim kada budu porodice ulazile, to mnogo toga promeni i jedva čekam da konačno naši gledalci imaju svog favorita, pošto svi kažu od nove godine, evo je nova godina blizu. Ja se radujem i novim ulazcima. Da li si strepela od nove godine kad tvoja mama dolazi u posetu, šta će ti reći, da li ti je nešto zamerila i ostalo? Pa jesam, jesam u prvoj sezoni, zato što mi je to bila i prva sezona i niko nije znao šta se tu sve izdešavalo, kako je napolju. Si tada priznala vezu sa materom ili ste posle nove godine? Da, posle nove godine. A posle? Tako nešto. Posle 6 mjeseci, pa da, posle nove godine. Ali već se vidjelo, nema šta tu da priznam ili nekad, kad si u realityu sve se vidi. Vi možete se folirati, ali... Ali jel ti je mama tata zamerila nešto ili? Mama nije bila gost, bio je moj najbolji drug. I baš sam se obradovala kad sam ga vidjela. Naravno mi je prenao sfer, moja mama živi preko, nije mogla tada da bude u Beloj kući. Ali svakako svaki susret sa porodicom, da li je to videoklip ili slika, je toliko emotivno. Ja plaću kad gledam one klipove. Ljudi emotivno toliko doživljavaju jer ste vi osjećeni na taj prostor i ljudi. Ja ne mogu da vam opišem koliko su stvarno emocije pojačane, ne samo prema partneru, ako ste sa nekim unutra ili prijatelju. Ma veže se za onaj krevet u Zadru. Nego i kad nemate kontakt sa svojim najbližima, koliko je to zapravo stresno za vaš organizam. Idemo na posljednji pregled dana, pa jeste, znam, šalim se, iako nisam bila tamo, svesna sam da je sigurno tako. Idemo na posljednji pregled dana i onda ovu emisiju privodimo kraju. Znaš da bi mogli stvarno dobro igrati? Malo bolju izolaciju se reču.
sa fusione ovoga. Ne, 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 ne. Kad je fusiona, onda da se uradi i bolji zid. Ali to je već fusiona. I koliko ti stavamo? Što najgore je staro. Koliko? Ne, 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 ne. Od dugo. Ali ko mogu to znam. Znate ti mi moje penkalo, molim vas. Ali što se ne vidim, molim vas. Pišu ovdje. Šta radim? Jako smijem da primijetim, a te nemoj se da ovdje sa auto najbolje pao, da su žirekao. Auto je na rad. Na dvoj kodu, prvi samo, još uvijek imaš vremena da napišiš po masteru primjerenja ovih glasove publike i SMS-a, jer ja sam bio jako zapaženim izdanjima. Osjećam se, to što kaže, osjećam se... Ne, moj. Stavi ih 500 dinara kod tebe, na jume. Kad smo svi spavali popodne. Samo pacov nije spavao. Sad ću doći. Grazi. Drži ako. Nemoj, Miljana, aj nemoj da diraš to. Nisam ništa dirao. Ja ti kažem nemoj niko da dira to. Nisam ni pogledala. Ja kažem nemoj niko da dira to. I Milicu, i Miljanu tvoju od... Sam rekao nisam nikada ni pogledala te kliče. Nemo šta sad da gledaš to kad je trebalo da se gleda, nek se gledalo, ja šta sad. Ja sam na zimu. Imaš od interneta kad Miksi, nije lepo smeja, ti se tuđi na tuče. Ajde, ne zvijem. Već znaš domaćih filma ti te, ja nisam ništa nikada. Ljubav je samo riječ i ništa više. Ljubav se isto, obično slovo, čista papira, ruka u ruci je još nešto. Ti si dobro mom zlu, živim ko da još si tu i ne dam te nikome. Ko može da mi zabrani da moja ljubav budeš ti, zar može luda ozdravi? 3.04. Vi mene mrzite ovde, zato što sam lojala, ne bi ni uludila. Verna, i što nisam napravila sranje za razliku od drugih. A ja ću to da dokažem. Ne volite me jer sam najbolja riba, jer sam najurednija, jer imam svoj stav, jer nisam ničiji poltron, mrš u materinu, svi nemoj da ste mi se obratili dok moj dečko ne dođe. A što Boki ne smenju u oči odakle? Ne znam zašto aludira konstantno na Aleksandru te stvari. Ništa ona nije radila. Ona non stop, Aleksandra kurva, Aleksandra ovakva, onakva, neuredna. Evo, tvoje urednosti je rekao tvoj momak. U njenoj urednosti je rekao njen momak. Ona više nije napolju ova ili ona, ona je Maja, ima svoje. Njen momak je pričao njoj. Pa to se podrazumijeva. Šta njoj? Ispada iz spolnog organa i ne znam šta. Dobro, nemoj to da. Milane, oni znaju najbolje da li je to isto. Zato što kad je on to rekao, o tate svi zovu na društvenim mrežama tako. Mene boli uvo. Zato što smo mi rekli to u svađi, šta sam joj njemu sve rekla? Zato ja to nisam ni potencirao. I ti si njega vređala.
ako ćemo sad tako, ajde malo. Majke, očevi, kunu se u bogove, u svašta nešto pa prelaze, pa rade preljube, pa se kurvaju, pa rade za pare. Ja ne, ja imam svoj stav, imam svog dečka, ja sve radim iz ljubavi i to ih boli. Boli ih ovaj izgled, boli ih ovaj stav, ali ne, ja svog dečka prevariti neću. Bilale, volim te najviše na svetu i jedva čekam da te vidim da dođem. Danas dva puta, 2-0 za nju protiv 100. Ne zanima me, Miki, nemoj da me pričaš o njima. Uopšte me ne zanima ta tema, ne zanima me. Na što imam da se penjem, tako je. Pored ovih poštenih mi kurve, ne možemo na red da dođemo. Tako je, Šatro. Svi znaju ko sam ja i šta sam ja, za razliku od Foliranata. Ali da se goli skinemo, ostaće nam naše maske. Sam ja tebi dao onda reći. Problemu gadu. Zato što nisi uporan. Tako je, moje dno je na tronu. Moje dno je na tronu dok je njihov tron spao na dno. Milane, zapamtite ovo. Mićo, zapamti ovo. Maja Marinković za svojih dva, dvojka, trojka, četvorka, petica, sad česta, za svojih pet realitija nije bila ovoliko rasuta nikad. Evo, vjerujte mi. Vjerujte mi. Ona nije bila za svojih pet realitija ovoliko slomljena. Ona je slomljena na sitne komade. Morate ju spajati ko puzle. Ti bez obraza što me mrziš i radiš namjerno neke stvari. Da. Hoće da odbrane, da speru njihova sranja na mene. Bilal je mene... Tako je. Bilal je prevario mene. Samo sekundu. Alo. Bilal je prevario mene, ja njega nisam. Ovdje su radili sve i svašta, ja nisam. Da, ja sam se... Ma može da kaže ono stvari što hoće, ja sam rekao da imamo seks 2 minuta, pa situacija više nije takva. I vratili smo se, pa posljednji put za večeras, nažalost, prijeli smo kraju još jednu emisiju Pitam se druga. Nadam se da ste uživali večeras sa mojom dragom koleginicom Anom Radulović i sa mnom. Mi se vidimo i sutra u isto vreme na istom mestu. Sutra je jedna fantastična emisija Redeljka i fantastični gosti. U Redeljci ćete gledati Kendija i Pandu, ovaj put su njih dvojica, tako da uživajte 20 časova Red televizija, ne propustite jer stvarno bit će spektakularno. Dakle, već sam za krevet. Laku noć, poštovani gledalci.